Dr. Danica Grujičić, Jelena Janković, pomoćnik ministra sektora za javno zdravlje i programsku zdravstvenu zaštitu i Tatjana Rajović, pomoćnik ministra sektora za organizaciju zdravstvene službe. Konstatujem da na ovoj sednici odbora prisustuje 12 članova odbora i da postoji kvorum koji je potreban za rad i odlučivanje. Obaveštavam vas da sam primio predlog za dopunu dnevnog reda od člana odbora Boška Obradovića sa sledećim tačkama, sa predlogom za sledeće tačke dnevnog reda. To je popis stanovništva, uzroci bele kuge, stanje u srpskim porodilištima, porodični lekar, biomedicina, prednosti i mane. Pre nego što kolegi Obradoviću dam reč, ja bih naveo član 92 i 2 Poslovnika Narodne skupštine koji propisuje da o predloženim izmenama i dopunama dnevnog reda obavlja se pretres u kome može učestvovati samo predlagač promene dnevnog reda i da učešće u pretresu o predloženim izmenama i dopunama dnevnog reda može trajati najduže 3 minuta. Podneli ste jedan predlog, dakle, za dopunu, dakle, dnevnog reda sa 4 tačke i po ovome, dakle, imate 3 minuta za govor. Tolerisat ću, dakle, i nešto duže izlaganje da bi obrazložili predlog, ali vas pozivam na striktno poštovanje Poslovnika o radu Narodne skupštine. Podsećam vas da ste na prošloj sednici tražili striktno poštovanje ovog poslovnika i insistirali da i ministar zdravlja bude prisutan na sednici, sa čim sam apsolutno saglasan, tako i piše u poslovniku, i stoga moramo da poštujemo i naše vreme, ali i vreme ministra zdravlja. Izvolite, kolega Obradović, imate reč. Prijavite se samo. Izvolite. Poštovani gospodine predsedniče, poštovane kolege narodni poslanici, uvažena gospođo ministre sa saradnicima, izuzetno mi je drago da se danas nalazimo ovde na sednici Odbora za zdravlje i porodicu na ovako važne i dragocene teme, koje sam zapravo hteo da, kao jedan mali doprinos zamenika predsednika ovog odbora, dodam i ove 4 teme koje mislim da su od strateškog značaja za srpsku medicinu, srpsko društvo, srpski narod i državu uopšte. Dakle, pre svega, jedna od tih tačaka je, rekao bih, i prva po prioritetima, da mi na ovom odboru, a ne znam na kom drugom, ako ne na ovom za zdravlje i porodicu, sagledamo, dakle, posledice popisa stanovništva, odnosno onoga što je popis stanovništva doneo, da vidimo gde su uzroci bele kuge u našem narodu i da vidimo šta možemo preporučiti vladi Republike Srbije kao dodatne mere za rešavanje ovog, rekao bih, nacionalnog i državnog pitanja broj 1. Sa druge strane, a opet u vezi sa ovom prvom tačkom, predložena je druga tačka koja je deo jedne kampanje koju već jedno vreme vodi Srpski pokret Dveri, a ja sam je otvorio još kao kandidat za predsednika Srbije na prošlim predsedničkim izborima, a to je stanje u našim porodilištima, odnosno da li porodilišta mogu izgledati ovako kako danas izgledaju ako mislimo da rešavamo pitanje bele kuge, ako mislimo, dakle, da motivišemo stanovništvo da se izborimo sa ovim problemom. Mislimo da tamo postoje ogromni različiti problemi od loših materijalnih uslova, loše ishrane, akušerskog naselja i mnogo toga drugog o čemu možemo da pričamo, i kadrovskih i materijalnih uslova, i mislim da zaista, ne znam opet gde drugo ako ne na ovom odboru za zdravlje i porodicu, bi trebalo razmotriti stanje u srpskim porodilištima. Takođe, jedna institucija o kojoj smo mnogo puta govorili iz ugla porodične politike Dveri, a to je institucija porodičnog lekara koji bi mogao biti jedno dugoročno i pravo rešenje za srpski zdravstveni sistem, je možda i kontroverzna tema, možda ima i prednosti i mane, ali o tome nismo razgovarali, a opet kažem gde drugo nego na ovom odboru. I konačno jedna stvar koja je veoma osetljiva, dugoročno će biti i problem i rešenje mnogih pitanja u medicini i u društvu, a to je biomedicina, i mislim da bismo takođe kao nadležno skupštinsko radno telo morali da razmotrimo sve prednosti i mane savremenih biomedicinskih tehnologija. I tu bih samo kao podtačku dodao nešto što mislim takođe smo dužni kao država, a to je da analiziramo posledice pandemije i uopšte šta nam se desilo za vreme pandemije i kakva je reakcija zdravstvenog sistema bila, šta su tu bili propusti i mane, šta su sve bili problemi i koje su možda zdravstvene posledice po građane Srbije u ovome trenutku zbog korona virusa, ili naravno možda ispravnog ili pogrešnog lečenja
u to vreme ove pandemije. Tako da bi to sve bile teme za koje mislim da ovaj odbor treba da zauzme jedan zajednički stav, kao što vidite govorim potpuno neutralno i krajnje konstruktivno, bez ikakve, čini mi se, po ovim pitanjima veze da li je neko vlast ili opozicija, i sada je samo na nama, ako ima dobre volje vladajuće većine, naravno, jer bez njih je nemoguće dogovoriti bilo šta od ovoga, šta od ovih tačaka može da bude posebna tačka dnevnog reda ove ili neke sledeće sednice, šta može da bude prebačeno u javna slušanja na kojima možemo pozvati i razne pojedince i udruženja iz struke koja bi nam pomogla u sagledavanju ovih tema, a šta može biti možda i prostor za formiranje pododbora koji bi se posebno bavio nekom od ovih tema. Ja mislim da su sve podjednako važne i da sve zaslužuju neko od ove tri skupštinske forme da o njima raspravljamo. Eto, ne bih dalje da zloupotrebljavam vreme. Hvala predsedavajućem što mi je omogućio malo prekoračenje 3 minuta, ali rekao bih da svih 4, odnosno 5 tema koje sam pokrenuo, uz ono čemu je gospođa ministar na početku govorila, a to je kako da rešimo taj problem koji je, čini mi se, danas urgentan u našem društvu i koji je izazvao sve ove tragedije, a to je prevencija nasilja u našem društvu. Da li smo učinili sve što možemo da bismo izvršili prevenciju nasilja u našem društvu? I sa tim završavam. Do ovoga trenutka u skupštinsku proceduru nije došao ni jedan jedini predlog Vlade Republike Srbije za prevenciju nasilja u našem društvu. 0 predloga. A prošlo je skoro 2 meseca od tih tragedija, dok u skupštinskoj proceduri imate neke druge predloge, između ostalog i preporuke Vlade Republike Srbije za prevenciju nasilja u 2 navrata, iz novembra prošle godine, iz maja ove godine, od strane poslaničke grupe Srpski pokret Dveri i Patriotski blok, pa smatram da bi i te preporuke trebalo da se nađu na sednici ovog skupštinskog odbora, ako već nemamo nikakvu inicijativu iz Vlade Republike Srbije. Hvala na pažnji i na razumevanju. Hvala na predlozima. Smatram da su predlozi vrlo značajni, aktuelni svakako, ali bih upoznao i ministarku zdravlja i njen tim sa našim ranijim zasedanjima i sa svim onim, da kažem, momentima i stvarima vezano za koje smo dogovarali, dakle, naredne korake. Ono što je vrlo bitno vezano za ovu prvu tačku, a to je popis stanovništva i uzroci bele kuge, podsjetit ću da je ovde bila i ministarka Darija Kisić-Tepavčević, dakle, ministarka za demografiju, i da smo i na tom odboru i nakon njega dogovorili jedno javno slušanje. Stoga ne mislim da je tačka dnevnog reda na odboru da treba da prethodi javnom slušanju. Naprotiv, javno slušanje je nešto gde treba da se kristališe stav, ne samo vlasti, i tu ne delim, kada su ovako suštinska i bitna pitanja, ne delim uopšte na vlast i opoziciju, govorim o stavovima, već delim na dobre i loše predloge. Znači, jednim javnim slušanjem svakako bi se razrešile te vrste dilema. I mislim da je put, a ja i vi smo, kolega, razgovarali o tome, da je put, dakle, da napravimo sastanak sa ministarkom i da se organizuje jedno javno slušanje, gde bi, naravno, i Ministarstvo zdravlja zauzelo svoju ulogu i mesto. Što se tiče ovih drugih predloga, to važi i za ovu poslednju tačku. Dakle, razgovarali smo i o tome, i o biomedicini, da i o tome može jedno javno slušanje da se organizuje. Što se tiče ove dve tačke, dakle, druga i treća, ajmo da krenemo od porodičnog lekara. Stav ministra je jasan. Stav odbora je jasan. Stav vlasti je jasan. Možemo u okviru ovih tačaka drugih dnevnog reda. Znači, tu nema nikakvih dilema. Znači, mislim da delimo zajedničke stavove i vlasti i opozicije. Mislim da tu treba samo razmišljati o realizaciji svega toga. Prema tome, isto tako vezano za ovu tačku stanje u srpskim porodilištima. Ja bih podsjetio ne samo vas, već i javnost srpsku, kao što i vi podsjećate sada u svom izlaganju, podsjetio bih da se nikada u istoriji ove zemlje nije više ulagalo u opremu, u zgrade, dakle, zdravstvenih objekata i u kadrove. To kažem zato što u skoro svakom gradu je gradilište, zdravstveno gradilište, gradilište ili doma zdravlja, ili bolnice, ili zdravstvenog centra tamo gde je, ili rekonstrukcije. Dakle, po prvi put imamo jedan takav odnos vlasti prema zdravlju, u celini. I to je nešto što stvarno treba poštovati. A da li smo svuda uspeli da realizujemo rekonstrukciju? Pa, da vam kažem nešto, ako se negde ne ulaže 40, 50 godina, pa ne može preko noći i da se napravi nešto da bude novo, da bude
funkcionalno i tako dalje. Jednostavno, to su stvari o kojima moramo da razmišljamo, kao što razmišljamo danas, treba da se razmišlja i sutra. I to su jednostavno činjenice. Tako da, o svemu ovome, ja pozivam ministarku da u okviru tačke izveštaja diskutujete i da date svoj sud i svoj stav, što je vrlo bitno, naravno, i tu ćemo, svako od poslanika ima 10 minuta do raspolaganja, dakle, da postavlja odgovarajuće pitanje vezano za tačku dnevnog reda i tu ćemo diskutovati o tome. Stoga predlažem da se odbor izjasni ovom predlogu za dopunu dnevnog reda, s time što ćemo glasati o svakoj tački za dopunu, dakle, pojedinačno. Dakle, za ovu sednicu. Krenimo redom. Ko je za to da se prihvati prvi predlog, a to je popis stanovništva i uzroci bele kuge? Jer svi imate kolačiće. Zaključite glasanje. Konstatujem da predlog nije usvojen. Dakle, ukupno je glasalo 8 poslanika, 4 poslanika nisu glasali. Predlažem da se izjasnimo po drugom predlogu dnevnog reda, to je stanje u srpskim porodilištima. Uključite glasanje. Konstatujem da ovaj predlog nije prihvaćen. Dakle, glasalo je 9 poslanika, nije glasalo 3 poslanika. Zaključite glasanje, dakle, i stavite na glasanje treću tačku predložene dopune dnevnog reda, a to je porodični lekar. Zaključite glasanje. Konstatujem da ovaj predlog nismo usvojili, dakle, glasalo je 10 poslanika i otvorite glasanje za četvrti predlog, to je biomedicina, prednosti i mane. Zaključite glasanje. Konstatujem da i ovaj predlog nije usvojen, glasalo je 10 poslanika. Dnevni red je, dakle, predložen u sazivu. Stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Izvolite, izjasnite se ko je za. Zaključite glasanje. Konstatujem da smo usvojili predloženi dnevni red, koji je stigao u sazivu, a to je razmatranje informacije o radu Ministarstva zdravlja za period januar-mart 2023. godine i razmatranje predstavki građana i organizacije. Dostavljen vam je zapisnik četvrte sednice odbora koja je održana 25. aprila. Da li ima primedbi? Ukoliko nema, stavljam na glasanje zapisnik četvrte sednice odbora. Izjasnite se, izvolite. Zaključite glasanje. Konstatujem da je odbor usvojio zapisnik četvrte sednice odbora bez primedbi i prelazimo na rad prema utvrđenom dnevnom redu. Razmatranje informacije o radu Ministarstva zdravlja za period januar-mart 2023. godine. Podsećam da prema članu 229 Poslovnika Narodne skupštine ministar informiše nadležni odbor o radu Ministarstva jednom u 3 meseca. Na sednici odbora pitanja ministru o podnetoj informaciji mogu da postavljaju članovi nadležnog odbora i ovlašćeni predstavnik poslaničke grupe koja nema člana u tom odboru. O zaključcima odbora povodom podnete informacije odbor podnosi izveštaj Narodnoj skupštini. Saglasno ovom članu Poslovnika Narodne skupštine, ja reč dajem ministru zdravlja profesorki Danici Grujičić. Izvolite, molim vas, dajte pomozite samo da... Ne, sad će da se... Izvolite, imate reč. Poštovani gospodine predsjedniče, poštovani narodni poslanici, prvo se izvinim što nisam bila prošli put, imala sam ranije ugovorene obaveze i trudit ću se zaista da
prisustujem što je češće moguće, jer mislim da ovo jeste pravo mesto na kome treba da razgovaramo o svemu. I o dostignućima i o problemima i da nađemo zajedničke načine kako da rešavamo te probleme. Prvo ću krenuti od onih lepih stvari, a to je da je u ovoj godini, mi smo sad pripremili izveštaj za 5 meseci, ja se izvinjavam, bio je tu državni sekretar gospodin Mirsad Đerlek prošli put i on je govorio o izveštaju za prva 3 meseca, ali evo ja mogu da kažem ukupno, zaposleno je u ovoj godini, znači 1361 lice, to su sve upražnjena radna mesta, na pojedinim mestima smo samo proširivali prema potrebi određenih institucija i uz dogovor sa Ministarstvom finansija kadrovske planove. To je zaista bilo minorno, međutim ono što nas čeka u perspektivi jeste potpuna promena normativa. Ujednačavanje normativa je, smo primetili da postoje velike razlike od ustanove do ustanove, znači mora biti centralizovano i kako tehnologija raste, svi moraju biti svesni činjenice da što je tehnologija veća, to je potrebno veće vreme za svakog pacijenta. Od ovih 1361, 432 sa visokom školskom spremom, znači to su lekari, fizičari, psiholozi, radijacioni molekularni biolozi i za sada saradnici, s tim što nadam se da ćemo moći da im pomognemo da ih izjednačimo u statusu sa novim zakonom o zdravstvenoj zaštiti koji je u pripremi. Što se tiče sadašnjih zahteva, da, diplomci, izvinjavam se, zaposleno je 500 diplomaca, od toga 200 lekara i 300 medicinskih sestara, to su oni najbolji đaci. Uticaj na spisak koji mi dobijamo sa fakulteta, Ministarstvo zdravlja nema i trudi se da poštuje one spiskove koje su dobijali, s tim što je Medicinski fakultet u Beogradu uveo malo neke dodatne kriterijume, znači ne samo srednju ocenu, nego i mentorstvo mlađim kolegama, učestvovanje na kongresima, pisanje radova, učestvovanje u radu fakulteta, u organima fakulteta, tako da mislim da to jeste dobro, jer svi smo svesni činjenica da ne mora uvek da srednja ocena samo odražava kvalitet nekog lekara budućeg koji završava fakultet. Mi ćemo nastaviti sa ovom praksom i mislim da će sledeći konkurs biti u septembru mesecu, trebaju nam jedan mesec, dva dana da se sada naprave novi spiskovi. Ono što smo uradili, pošto je prošla godina bila, da tako kažem, izborna i deca koja su završila 21. godine su bila, da kažem, malo zapostavljena, ograničili smo sada u aprilu dodeljivanje radnih mesta na ljude koji su diplomirali 2021. Sada ćemo ove 2022. a polako dolazimo u situaciju da su to te najinteresantnije specijalizacije. Nećemo moći baš svakom dobrom diplomcu da izađemo u susret, možda će imati nekakvu alternativu. Tako da smo njih molili da, ako baš ne može da dobije to što najviše želi, možda nešto drugo ima alternativu i ta će situacija verovatno biti prisutna u dogledno vreme, mada, evo sad smo po prvi put tražili, verovatno ćemo imati do kraja augusta tačnu projekciju u narednih 5 godina koliko ljudi, koje specijalnosti odlazi u penziju, mislim da je to jako važno i mislim da to Ministarstvo zdravlja po prvi put u svojoj istoriji radi. Moramo planirati kadrove, ali isto tako moramo povećati broj zaposlenih, posebno u državnom sektoru. Zašto? Opet kažem, zbog tehnologije. Čim je tehnologija veća, više vremena treba za pacijenta, pogotovo ako budemo išli upravo na ovog porodičnog lekara, moramo menjati i način specijalizacije i njegovu obuku i verovatno menjati i način kontinuirane medicinske edukacije, jer ona mora biti u službi pacijenta pre svega, naravno i znanja lekara. Ukupno je, da, to imamo ovde, ukupno je odobreno 503 specijalizacije. Od toga podneto je zahteva 528, 503 zahteva su bila kako treba, tako da svi oni koji su podneli zahteve kako je potrebno i koji imaju pravo, u zavisnosti od toga da li je primarna, sekundarna, tercijarna zdravstvena zaštita, oni su dobili specijalizaciju i podneto je 61 molba za volonterske specijalizacije. Vi ste videli da smo mi ove godine uglavnom ograničili na one volonterske specijalizacije gde deca mogu brzo da dođu do posla. To su radiologije, patologija, fizikalna medicina, urgentna medicina na koju se nažalost niko nije javio, opšta medicina na koju se niko nije javio, sportska medicina svega dvoje i anestezijologija. I evo ja mogu sa zadovoljstvom da kažem da su praktično skoro sva deca već dobila na određeno vreme ugovore koji su opredelili za anesteziju jer su zaista neophodni. S druge strane, vi znate da su
Veliki broj naših lekara je dobio posao zato što su radili u COVID-u na određeno vreme i stav države i stav predsednika da naravno oni ne smiju dobiti otkaz. Međutim, ne možemo izlaziti svima u susret šta oni žele i vole da rade. Eto, veliko mi zadovoljstvo da kažem da je Beograd izašao u susret. 29 dece koji su radili u COVID-u u Batajnici je dobio posao u domovima zdravlja. I moram Palilulu da pohvalim, oni su ih 7 zaposlili. Doduše, to jeste velika opština, imaju dosta zdravstvenih stanica, tako da mislim da sa tom praksom treba nastaviti. Evo, danas sam ponovo dobila jedan prilog prosto gde su mi signalizirali da su neki ljudi ostali pretim otkaz i tako, verovatno nisu dobili informaciju da im je svima produženo do 31. augusta, a onda će dobiti na neodređeno vreme onako kako je država i obećala. Znači, država zaista ispunjava svoje obećanje. E sad, ovaj sad više zahtev ka Ministarstvu financija. Znači, govorimo sada samo ne o proširenim kadrovskim planovima, znači govorimo samo o upražnjenim mestima po kadrovskim planovima koji su zadnji put pravljeni previše, da ne kažem, desetina godina. 1920 zahteva je otišlo ka Ministarstvu financija. Ja razumem da ni Ministarstvo financija nije rupa bez dna i da oni imaju ograničena sredstva, ali ovo je molba da se zaposle tamo gde zaista ljudi ili odlaze za koji mesec u penziju ili su potpuno upražnjena mesta. Neki domovi zdravlja su ostali za specijalnosti i posebno reorganizacija koju planiramo u zdravstvenom sistemu odnosit će se pre svega na primarnu zdravstvenu zaštitu. Mora se, evo sad je i ovi događaji koji su nažalost bili tragični su nam pokazali, a i ono što sam ja obilazeći teren razgovarala s kolegama opšte prakse, psihijatar pod broj 1 mora se vratiti u dom zdravlja. Pod broj 1. Znači, tu su sve kolege tražile. Možda ćemo ići na onaj predlog koji ste vi predložili da to bude po kvartovima i tako dalje, međutim, ne znam da li ćemo imati toliki broj psihologa, toliki broj onih koji će dati pravi savet. Ja sam, sticajem okolnosti, opet zbog ovih neželjenih događaja, dobila informaciju da u Srbiji postoji 250 psihoterapeuta koji nisu prošli medicinski fakultet. Imaju svoje udruženje koje im daje licence. Ko je i kako to dozvolio? Ono što me obradovalo to je da su kolege sa psihološkog fakulteta shvatili da ako neko zaista hoće da se bavi psihoterapijom, mora imati odgovarajuću specijalizaciju na medicinskom fakultetu. Kao što imamo za medicinske fizičare, za molekularne biologe, imamo posebnu laboratorijsku medicinu i za sve te, za neuropsihologe koji hoće baš da se bave neurologijom pre nego psihijatrijom, takođe postoji specijalizacija. Tako da smo se dogovorili da se do septembra napravi specijalizacija i da onda vidimo plan i program, da to bude mešovito, psihologija, naravno psihijatrija pod broj 1. I da kažem da sam, gledajući posle ovoga koliko imamo dečijih psihijatara, u Srbiji svega 15. I ima jedno 6 na specijalizaciji, što je malo. Tako je. Tako da, eto, to će biti specijalizacija koju ćemo staviti volontersku, jer očekujem da će ta deca vrlo brzo naći posao. Imamo dovoljno plastičnih hirurga, imamo dovoljno oftalmologa, imamo dovoljno dermatologa, to je jagma. Ja razumem mlade ljude, oni gledaju i da obezbede sebi sredstva za život i tako dalje, međutim, kada je državno zdravstvo u pitanju, moramo gledati ono što je prvenstveno interesa za državu. Tako da, eto, nadam se da posle ove sednice odbora da će Ministarstvo financija pokazati određeno razumevanje i da će nam bar trećinu od ovoga za sada dozvoliti, a mi ćemo ponavljati te zahteve. Ono što je takođe dobro, mi smo praktično odobrili sve zahteve ustanova koje su tražile nabavku odgovarajuće opreme. Morate da znate da je u okviru kredita Svetske banke jako puno opreme ušlo u zdravstvene ustanove, počevši od domova zdravlja preko sekundarnih zdravstvenih centara. Skoro su svi rengeni digitalizovani i skoro su svi mamografi digitalizovani, mada je skoro bio neka nabavka u Vojvodini gde su tražili analogne mamografe, zaista ne znam zašto, kada su oni ne proizvode već 10 godina, ali to je pitanje za autonomnu pokrajinu. Mislim da je to veoma dobro i čak su neki stari analogni aparati koji u ovoj fazi nisu mogli da budu zamenjeni, zapravo digitalizovani, tako da postoji mogućnost slanja slike odmah uz odgovarajuću digitalizaciju svih i ambulanti i domova zdravlja, na čemu će se intenzivno raditi, ali to je proces ako hoćemo optički kabel do svake stanice, ako hoćemo dobru Wi-Fi vezu u pokretnim ambulantama, onda to zaista
narednih 3-4 godine zaista može da bude obezbeđeno da to funkcioniše savršeno i posebno moramo videti organizacijski kako ćemo raditi da lekar u primarnoj zdravstvenoj zaštiti ima dobru obuku, ima dobru opremu i ima dobru konekciju sa ljudima koji su sekundarnim i tercijalnim zdravstvenim centrima. Ono što organizaciji predstoji, to je jedan možda nepopularan posao, a to je racionalizacija zdravstvene mreže. Postoje veliki zahtevi za izgradnjom novih bolnica, za novim kvadratima i tako dalje. Ljudi zaboravljaju da sve to treba održavati. Ne možete vi graditi neprekidno, u milionima evra će se održavati pametne bolnice tipa kliničkih centara Srbije, Niša, Vojvodine. Znači tu će posebne firme se moraju osnovati jer tu je takva elektronika u operacionim salama, u angiosalama, u interventnim radiologijama da to apsolutno zahteva prisustvo velikog broja stručnjaka. Tako da tamo gde bolnice nemaju popunjenost postelja, apsolutno treba ići na rekonstrukciju, jer to su sve objekti većinom građeni 70. i 80. godina, koji nikada po pravilu nisu rekonstruisani, parcijalno kako se koji načelnik slavazio, on je tako nešto reorganizovao, a ima bolnice koje su zaista dovedene u red, evo moram pohvaliti Aranđelovac, stvarno je tamo ovako i opremom, i opremljen kako treba, a i lepa je sada rekonstruisana bolnica i poliklinika. Ono što u Aranđelovcu mora podhito da se radi, to je da se popravi krov doma zdravlja, jer mogu misliti sad kako je posle ovih hiša, i da se napravi novi. Da, to je jer ovo je samo privremeno koliko da im ne poklišnjava, a inače mora novi da se zaista zida, kao što se mora zidati, evo ja sam u nedelju bila u Sokobanji, ti objekti u kojima se leče deca apsolutno više ne zadovoljavaju nikakav kriterijum 21. veka i ono što me obradovalo, lokalna samouprava će izdvojiti novac za projekat, a onda ćemo sa Ministarstvom za javna ulaganja, jer zaista nisu uslovi onako kako treba. Eto, to je što se tiče organizacije, što se tiče ovih kredita Svetske banke. Mislim da je to bio jedan odličan, to je prvo drugi kredit, pa onda Srbija protiv COVID-a i sada smo u pregovorima za treći kredit, gde će upravo te ambulante po ruralnim predelima, koje ćemo praviti u zavisnosti od rezultata popisa stanovništva, jer nama su bitni ljudi koji prespavaju nekako. Mada, evo, recimo imamo problem u Sokobanji, oni dobijaju kadrove po broju stanovnika, a imali su milion noćenja prošle godine i naravno ljudi kojima nije dobro obraćaju se njima za pomoć. Znači moramo videti, ja sam rekla, zdravstveni sistem mora da bude kao harmonika, nekada ga proširuješ, nekada ga sužavaš. Ne smemo biti striktni i reći ne, ovo sad ovako i nikakve promene, moramo biti mnogo fleksibilniji u promenama i to će digitalizacija zapravo i doneti. Što se tiče opreme, opredeljeno je 1.764.507.949 dinara i to će tenderi, centralizovali smo tendere i mislimo da je tako bolje, da na taj način možemo da uštedimo neki novac, možda nabavimo neki aparat više i s druge strane ti će svi objave, mislim da će biti gotove do kraja jula meseca i ići će se u nabavku kompletne opreme. To su sve opravdani zahtevi. Znači, ono što u perspektivi moramo da uradimo, to je da imamo tačne podatke kada izlazi tehnička podrška određenog aparata. Ne možemo čekati da aparat stane i da onda ljudi tu ne mogu recimo da urade ultrazvuk. Onda takođe treba napraviti racionalizaciju. Negde imate na svakom spratu ultrazvuk, a negde jedan ultrazvuk koriste ginekolog, gastroenterolog, kardiolog, da me razumete. Tako da mislim da će jačanje domova zdravlja i jačanje primarne zdravstvene zaštite mnogo doprineti da bude efikasniji sistem i naravno uvek ćete imati ljude koji su nezadovoljni, to je jednostavno tako, ali to su zaista mali broj. Rađen je, ovako da kažem, jedno ispitivanje koje je obuhvatilo više hiljada ispitanika, kako i zdravstvenih, tako i zdravstvenih radnika, tako i pacijenata. Preko 50% i zdravstvenih radnika i pacijenata su zadovoljni državnim zdravstvom. Što je za mene, moram priznati, koje nikad ništa nije dovoljno dobro. Bilo zaista iznenađenje, ali uvek može bolje i možda nekad kada bude 80% i zdravstvenim radnicima i ovamo, onda možemo da kažemo, ajde sad smo, da kažemo, negde zadovoljni. Što se tiče od sektora za lekove i medicinska sredstva, ono što je najvažnije što smo uradili, to je taj, govorio je i Đerlek o tome, pravilnik of label, što znači da u ovom trenutku kada konzilijum smatra da neki lek koji nije registrovan za tu bolest, znači on je registrovan,
ali nije za tu bolest, kada se nalazi, kada može da pomogne pacijentu, slobodno mogu da ga prepišu i to je sada o trošku fonda. Verujte mi, dešavalo se, ja sam bila direktor Instituta za onkologiju, da je jedan jeftin lek koji košta par hiljada dinara, ne možemo da damo ženi jer to ne pokriva fond. Ja sam tu malo bila slobodnija, pa sam kao direktor potpisivao da to bude o trošku instituta, ali nisu sve institucije u istoj situaciji da mogu to da pokriju sopstvenim prihodima, a onda znate kako, sopstveni prihodi služe da se nagrade oni koji bolje rade i mislim da treba da, pomoćnica uvek kritikuje, kaže neka se sami snalaze, ali da nagrade ljude koji se zaista ističu u radu, mislim da je to stimulativno i da to treba da postoji. Tako da više, čak i kada je skup lek u pitanju, malo je procedura, da kažem, duža, zato što mora i etički komitet dotične ustanove da potvrdi to, onda to ide na komisiju za off-label fonda, ali generalno to ne traje duže od dve nedelje i pacijent može da dobije lek. Zašto smo malo tako proširili proceduru? Da vidimo kakvi će biti ekonomski efekti i onda ćemo do kraja godine znati koliko je tih lekova izdato na off-label o trošku fonda. S druge strane, radi se intenzivno na novom zakonu o lekovima i medicinskim sredstvima. Vi znate da nije bilo reakcije države kakva je bila za vreme COVID-a. Mi bi ostali bez mnogih lekova koje smo dobili iz Kine, iz Indije, Sputnika iz Rusije. Tako da mi moramo naći načina da obezbedimo naše tržište. Ne smemo dozvoliti da postoje deficitarnosti lekova, jer one su generalno prisutne u celom svetu. Velike farme zarađuju sada najviše na nekakvim suportivima i na skupim lekovima. Dokazane stare lekove koji su sada jeftini, retko ko može da proizvodi, odnosno želi da proizvodi, i mi se naravno moramo krenuti onim ponuđačima koji imaju potpuno isti način proizvodnje, imaju GMP i zašto to ne bi bilo iz nekih drugih zemalja. Imali smo sreće da je država odreagovala i Sanja Škodrić je zaista za vreme COVID-a radila brzo, nabavljala lekove, nabavljala terapiju. Videli ste kakav je haos bio u celom svetu, tako da kad je COVID u pitanju, mislim da je država bez obzira na sve teškoće dobro odreagovala i mislim da tako i treba da bude. Možemo sada da diskutujemo ko treba da primi anti-COVID vakcinu, kao što ko treba da primi protiv gripa i tako dalje, ali vakcina je generalno mnogima olakšala kliničku sliku kada se pojavila i to je jednostavno nešto što se utvrdilo u celom svetu na milionima ljudi. Ostalo sve vrste lekova, kako ih koristiti i tako dalje, to treba, kaže struka, i to nije mesto za ovaj odbor. Što se tiče saradnje sa Evropskim centrom za monitoring droga, saradnja je više nego dobra. Juče je bio dan borbe protiv droga i Ministarstvo zdravlja organizovalo jedan naučni skup na kome su učestvovali ljudi iz inostranstva i zaista potvrdili tu dobru saradnju. Vlada Srbije ima komisiju koja se zove Komisija za psihoaktivne kontrolisane supstance. Ja sam bila na čelu te komisije 8 godina, sada je koleginica koja vodi Drajzerovu. Odlična je saradnja sa MUP-om, sa svim strukturama koji rade na borbi protiv droga i mislim da tom saradnjom treba zaista biti zadovoljan. S druge strane, postavlja se pitanje liste lekova D, to znate, to su neregistrovani lekovi. Između ostalog, to su i lekovi koji moraju da dobiju pacijenti koji imaju rezistentnu tuberkulozu. Eto, opet sam bila na Ozrenu u nedelju, znači već imaju 67 pacijenata sa aktivnom tuberkulozom i imaju nekoliko pacijenata sa rezistentnom. To su upravo lekovi koji se proizvode u Indiji, jer Indija ima veliku epidemiju tuberkuloze, pogotovo posle COVID-a, i to je očekivati kod nas. S druge strane, oni su se sada opremili diagnostički, vlada države i država mora da reši hoće li obnavljati tu bolnicu, jer ona je zaista na jednom odličnom mestu, da li obnavljati, da li neko javno-privatno partnerstvo, da li privatizovati, to se ostaje da se vidi, ali zaista rade ljudi koji su ogroman posao u lečenju ne-COVID pulmonalnih bolesnika podneli za vreme COVID-a i zaista treba ih pohvaliti, kao i ATD u Beogradu i u Nišu, oni su zaista odrađivali veliki deo posla. I njihovi pregledi se mere u stotinama hiljada pregleda koje su obavljali. Doneti novi pravilnik o utvrđivanju spiska psihoaktivnih kontrolisanih supstanci koji je u primjeni od 25. maja ove godine. Održan je sastanak sa predstavnicima Privredne komore Srbije i Ministarstva trgovine u vezi sa izmenom propisa u Republici Hrvatskoj koji utiču na postupak određivanja cena lekova
kod nas, tako da će se sada cene lekova određivati verovatno prema Bugarskoj, jer hrvatski podaci više nisu dostupni. Tako su mi bar objasnili. Onda su, uglavnom se trenutno radi na tako promenama pravilnika, ono što može brzo da, da kažemo, lakša pacijentima da dođu od određenih lekova, i ono što je jako dobro, to je zaista veliki, preko 4 milijarde dinara izdvojeno za lečenje retkih bolesti. To su i porodice koje imaju jako veliki broj intervencija, i to su deca koja zaista zahtevaju negu. Formirali smo jednu dobru komisiju, Republičku stručnu za retke bolesti, koji su napravili odlične kontakte sa udruženjima roditelja i pacijenata sa retkim bolestima, što mislim da je zapravo preduslov da bi nešto dobro funkcionisalo, jer od njih možete da dobijete tačne podatke šta im je potrebno, šta im je neophodno, i većina tih njihovih zahteva su zaista minimalni. I radimo na tome da i fond poveća izdavanje i za pelene, i posebno za ovu decu leptire, da im poveća broj tih i gaza i svega ono što im je neophodno za negu kože. Pripremljen je predlog rešenja o davanju saglasnosti, to je sad u junu bilo, za pravilnik o dopuni pravilnika o listi lekova koji se pripaju, propisuje izdaju na teret sredstava obaveznog zdravstvenog osiguranja, koji je donao Upravni odbor Republičkog fonda. Upućena je inicijativa Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje za stavljanje leka, čije je INN vakcina protiv meningitisa. I održan je sastanak sa predstavnicima Instituta za virusologiju, vakcine i serume Torlak, kome je prisustvovao i predstavnik Agencije za lekove i medicinska sredstva u vezi liste Svetske zdravstvene organizacije prekvalifikovanih vakcina, gde mislim da treba izaći u susret Torlaku, koji apsolutno treba obnoviti. Mi možemo da budemo vakcinalno suverena država uz odgovarajuće ulaganja za 5 do 6 godina. Znači, možemo imati sve naše vakcine. Ja mislim da je tu interes u Srbiji, a da ne govorim o tome da je Torlak i u svetu prepoznat kao tradicionalno dobar proizvođač vakcina i antiviparinih seruma. U Evropi izgleda da će sada biti jedini. Tako da ima zahteve iz evropskih zemalja, Indija ima dobro iskustvo sa Torlakom i ponudili su saradnju, takođe oni bi poslali svoje zmije da bi se napravili odgovarajući serum, i oni imaju, razradili su dobru tehnologiju, imaju veliko iskustvo u tome, tako da mislim da uz odgovarajuće ulaganja sve će to biti jako isplativo. I mislim da ne treba da oklevamo da uložimo u Torlak, pogotovo što će on biti deo Biofora, jer s jedne strane moramo imati odličnu primarnu zdravstvenu zaštitu, osposobljenog, opremljenog lekara opšte prakse, ne samo stetoskop i aparat za merenje pritiska, nego i sve ono što ide uz to, a to ćemo propisati posebnim pravilnicima. I sa druge strane morate imati nauku i personalizovanu medicinu, jer lekovi koji će se, to mora isto zakonski biti rešeno, lekovi koji će se praviti personalizovano ne mogu da budu registrovani, jer oni se prave tačno za određenog pacijenta i za određenu bolest. Pogotovo ako ih kombinujete sa radiofarmacima, što je sada hit u celom svetu. Znači, vi idete na sistemsko zračenje uz terapiju koja blokira određene receptore tumorskih ćelija itd. To je budućnost. I ta budućnost je predviđena za Biofor, ali tamo mora naravno biti predstavništvo medicinskog fakulteta, i taj deo medicinskog fakulteta u stvari mora biti kontakt sa klinikom. I tu će vam biti Torlak, tako da to je za jednu malu zemlju kao što smo mi fantastičan projekat koji apsolutno treba svi da podržimo. Što se tiče sektora za javno zdravlje, evo Jelena je tu, pa možeš ti da kažeš, izdali smo to uputstvo za dijabet i tako je. Morate da se prijavite samo, kolega. Ne, sad će. Evo, izvolite. Da, inicijativa, evo, poslednja stvar koju, penuću od poslednje protokola za lečenje, odnosno postupanje sa decom koji imaju dijabetes, postupanje u školama, je pokrenut na inicijativu ministra Memića, ali onda smo zajedno sa ministrom prosvete tadašnjim i našom ministarkom vrlo podržali tu inicijativu, sa Republičkom stručnom komisijom za dijabetes napravili predlog vodiča, već smo ga procesuirali, odnosno završili štampanje materijala, poslali školama i čekamo početak školske godine od septembra da to prezentujemo i da obavimo edukaciju nastavnika, tako da će u svakom trenutku ta deca kojima je potrebna ta pomoć, ukoliko je potrebna, imati edukovane nastavnike koji će moći da primene taj protokol. Naravno, sektor za javno zdravlje i programsku zdravstvenu zaštitu, kao što sam naziv kaže, radi dosta programa. Već su nam u proceduri za usvajanje
nekoliko značajnih programa, ne znam tačan broj, ali ću vam reći ovako jedan po nazivima. Program za prevenciju virusnih hepatitisa je u proceduri usvajanja, program za prevenciju tuberkuloze je takođe u programu usvajanja. Izradili smo akcioni plan za 2023-2025. za zaštitu mentalnog zdravlja u skladu sa programom za zaštitu mentalnog zdravlja i on je u proceduri usvajanja. Mi očekujemo da ćemo sve u nekoj prvoj polovini godine već imati svu dokumentaciju za proceduru za usvajanje. Naravno, radit ćemo i programe za prevenciju moždanih udara. To su aktuelni programi koje radimo i koje treba da idu na usvajanje. Radili smo izrade vodiča, vodič za prevenciju gojaznosti, u toku je izrada vodiča za prevenciju dijabetesa, pokrenuta je inicijativa za izradu vodiča za lečenje astme po najsavremenijim standardima. Radimo sa stručnjacima i sa Republičkom stručnom komisijom za pulmologiju. Imamo izradu vodiča za prevenciju bubrežne insuficijencije, odnosno lečenje bubrežne insuficijencije. To još nismo počeli, ali u planu. Svakako, nakon svih tih vodiča, oni neće imati svoju primenu ako nemaju adekvatnu edukaciju. Planiramo i kada vodiči budu gotovi edukaciju lekara, pre svega na primarnoj zdravstvenoj zaštiti, jer nam je cilj da se omogući rano otkrivanje bolesti i rane intervencije koje su značajne za svako lečenje. Tako da verujemo da ćemo već od jeseni imati aktivnosti koje će se odnositi na samo edukaciju lekara i na primenu tih vodiča. Zavodi za javno zdravlje. Imamo mrežu Instituta Zavoda za javno zdravlje. Imamo 25 Instituta Zavoda za javno zdravlje. Naravno, njihova uloga je posebno značaj kada je u pitanju zaštita javnog zdravlja, počeo od same imunizacije do zaštite, odnosno kontrole vazduha, vode, zemljišta. Instituti i zavodi naročito pokazuju svoj značaj kada su u pitanju vanredne situacije i želim zaista i da pohvalim njihov rad u saradnji sa ministarkom. Mi smo održali sastanke sa zavodima i institutima gde su od prvog dana izveštavanja u vezi sa poplavama uključeni u izveštavanje o vodosnabdevanju, o epidemiološkoj situaciji u svim regionima i naravno o merama koje se predviđaju za određene potrebe. Pre svega mislim na DDD mere, dezinfekcija, dezinsekcija, deratizacija. Uključili smo Zavod za biocide koji pokriva teritoriju Beograda i već je sproveo proces deratizacije i dezinfekcije, dezinsekcije u Lazarevcu i Janukovaca, tako se zove mesto, gde je bilo osušenih prostorija da može da se sprovede proces dezinfekcije. Ostali instituti i zavodi takođe sprovode dezinfekciju. Kruševac, Kragujevac već su krenuli po domaćinstvima i po javnim ustanovama. Svakako dnevni izveštaj se dostavlja i Vlade Republike Srbije. U svakom trenutku znamo koliko je izvršeno, u koliko domaćinstva i u koliko javnih objekata. Posebno, ne znam da li govorimo o finansiranju zavoda, to sada... Dobro, znači, instituti i zavodi kao značajan deo zdravstvenog sistema koji se odnosi na zaštitu pre svega javnog zdravlja, možda, ja govorim iz ugla, ja potičem iz Zavoda Instituta za javno zdravlje, ali ovo je ugao Ministarstva zdravlja, možda su zapostavljeni u delu koji se odnosi na njihovo finansiranje. Tačnije, pošto se Zavodi i Instituti za javno zdravlje ne finansiraju kao i ostale zdravstvene ustanove, finansiraju se iz tri razdela. Prvi razdeo je Ministarstva zdravlja za programe opšteg interesa, koje mi predviđamo sredstva svake godine za određene nove programe. Određeni deo se finansira iz Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje i treći deo finansiranja je sa tržišta. Ono što smo videli kao veliki problem je pre svega što nisu u skladu sa novim povećanjima plata u zdravstvu koje je u poslednjih nekoliko godina bilo više puta. Naši programi za opšteg interesa nisu adekvatno povećani u smislu finansiranja tih zarada i plata. Naravno, veći problem je tržište koje posebno mali zavodi ne mogu da ostvare zato što je konkurencija na tržištu velika i postoji veliki broj privatnih laboratorija koje rade te usluge. Ono za što se mi zalažemo, a to je i predlog instituta i zavoda i posebne radne grupe koje se bavi rešavanjem njihovog finansiranja, taj predlog će biti iznet ministarki, već smo imali par sastanaka, da se posebna pažnja usmeri da se sve analize vode, vazduha i hrane rade u državnim laboratorijama. I to ne samo zbog njihovog finansiranja, nego zbog toga što je važno da se u odnosu na analize koje se nađu u vodi, hrani i vazduhu i preduzmu odgovarajuće mere, što jedino može da radi Institut i Zavod za javno zdravlje. Ali i zbog finansiranja, zašto da ne? Pa i finansiranje, ali ujedno i mere koje se tiču zdravlja stanovništva i koje će biti u odnosu na one analize koje budu
nađene i primenjene. Da li će biti u pitanju sprovođenja određenih mera, analize vode, čišćenja vode, recimo kod zagađenja vazduha, nošenje maski, ukazivanje na određena zagađenja. Svakako, mere će sprovoditi Zavod institucije za javno zdravlje. Hvala puno. Ako mogu samo da dodam zašto je to važno, zato što samo lekar može da kaže da li neki predmet opšte upotrebe, kako je njegovo dejstvo na zdravlje čoveka, deteta. Znači, ne mogu to da rade ni poljoprivreda, ni veterina, kao što sad pokušavaju da radi i tako dalje. Molim vas, zadatak lekara je da sve ovo što se nalazi u spoljašnjoj sredini objasni kako deluje na zdravlje. To ne može da radi niko. Ne može da radi ni ekolozi, ni ovi, ni oni imaju svoj deo posla. Međutim, malo je u prethodnim zakonskim aktima i podzakonskim aktima su neke ingerencije bile oduzete u Ministarstvu zdravlja. Ja se nadam da ću bar na ovom odboru naći podršku da se to vrati u ingerenciju Doma zdravlja, Ministarstva zdravlja. Jer šta je poenta? Recimo, bilo je pokušaja da se maltene neke druge struke, znači jesu one zdravstvene struke, ali da malte ne sad farmaceut, bila je neka ideja da farmaceut u apoteci odluči da li treba pacijent ide kod doktora ili ne. To ne smije se raditi tako. Znači, ja ću se apsolutno boriti. Mesto lekara, da, nauka je super, genetika, odlično, sve ćemo mi to razvijati, ali onaj koji će određivati da li pacijent treba dobiti ovaj ili onaj lek, mora bude lekar. Jer on će lečiti neželjene efekte, on će lečiti i dobre efekte, on će pratiti pacijenta. To ne može da radi naučnik. Naučnik može da sintetiše lek, ali sve ostalo je na lekaru. A tendencija je tako otprilike da se medicinari gurnu negde u stranu. To naravno s naše strane podrazumeva potpunu promenu edukacije lekara, počevši od nivoa doma zdravlja, odnosno od primarne zdravstvene zaštite. Jer dobro edukovan lekar znaće na pravi način da uputi pacijenta. Što se tiče digitalizacije, koja je jedan od prioriteta i ove vlade i svega ostalog, formirane su dve radne grupe ispod koordinacionog tela za digitalizaciju zdravstva koje vodi premijerka. Radna grupa za izmjeru zakona i podzakonskih akata kao preduslov za sprovođenje procesa digitalizacije i radna grupa za definisanje tehničko-tehnoloških karakteristika budućeg e-kartona. Urađen je elaborat i projektni zadatak za informativni sistem resursa zdravstvenog sistema i on ulazi sada u proceduru javne rasprave. U izradi su elaborati za informacione sisteme put leka, presađivanje ljudskih organa, biomedicinski potpomognutom oplodnjom i to će biti uskoro gotovo. Potpisan je sporazum sa APR-om i početak izrade interaktivne mape sa geoprostornim podacima zdravstvenih ustanova. Mi smo tražili da u Zakon o građevini uđe pojam zdravstvenog kompleksa, kao što je klinički centar, kao što je klinički centar u Kragujevcu, kao što su mnoge bolnice koje imaju paviljonski tip smeštaja, da se onda opredeli unutar zdravstvenog kompleksa i da zdravstvo bude prioritet čak i u odnosu na određene spomenike kulture. Jer verujte mi, pojedine zgrade su toliko upropašćene da apsolutno ne postoji, možda se napravi maketa da se vidi kako je nekad izgledalo, ali zaista kad je zdravlje ljudi u pitanju, stavljati ih u vlažnu sredinu, mislim da to nije u redu. Završen je registar evidencije direktora upravnih i nadzornih odbora svih zdravstvenih ustanova, urađena je analiza informatičke infrastrukture u zdravstvenim ustanovima i dat je predlog za nabavku i zamenu u najkritičnijim lokacijama za sada, a trudit ćemo se da će zdravstveni podaci moći da se vide samo iz zdravstvene ustanove i da niko neće moći da ima, to sad nije trenutno slučaj, da na onim kompjuterima gde se vi ulogujete za zdravstveni sistem, možda postoji samo taj zdravstveni sistem i samo taj program, nijedan drugi. Hoćete, surfujete po internetu, izvolite i uzmite svoj laptop, pa surfujete kako hoćete. Radna grupa za primjenu veštačke inteligencije u zdravstvu i potpisan je protokol o saradnji, završen je zakon o zdravstvenoj dokumentaciji i sad je na usaglašavanju svih sektora Ministarstva zdravlja i on će uskoro biti pušten ostalim ministarstvima i postoji radna grupa za hitnu pomoć. Kada je u pitanju sektor za evropske integracije, moram priznati da je naša saradnja sa Svetskom zdravstvenom organizacijom zaista bila izvanredna. Ja sam prvi ministar koji je posle 15 godina, a verovatno i duže, otišao na sastanak u Kopenhagen, gde se nalazi kancelarija i oni su Svetske zdravstvene organizacije za Evropu i Srednju Aziju. Zaista su nas i lepo prihvatili i ove naše ideje vezane za reorganizaciju primarne zdravstvene zaštite, dobit ćemo punu podršku. Naravno, uvek su pitali za zakon o pušenju, razgovarao je gospodin Hans Kluge, je bio na sastanku sa predsednikom i dogovorili smo se da prođe celu proceduru i da negde verovatno sledeće godine on bude tema skupštinska. Bila sam u Rumuniji, tamo smo takođe, jedna od glavnih tema je bilo upravo finansiranje
zdravstva, nisu male zemlje i samo zemlje u razvoju, da tako kažem, oni koji imaju probleme, imaju svi sada probleme. COVID je toliko ogolio sve slabosti pojedinih sistema i ispostavilo se da one zemlje koje su imali državni sistem, da su oni ipak se najbrže i najbolje organizovali. Ono što je dobro za vreme COVID-a kod nas, to je da nikada onkologije nisu ušle niti urgentni centar u COVID sistem. I to je ono što je dobro. Mi smo mogli komotno da nastavimo, možda se malo duže čekalo nego uobičajeno i ono što je zaista država uradila vezano za onkološke pacijente, kažem, to je 80 novih lekova je stavljeno na listu, umesto 7 koliko smo imali pre samo 6 godina, mi sada imamo 21 linearni akcelerator, 2 stara koji su prijavljeni da im izlazi tehnička podrška, bit će zamenjeni sledeće godine upravo od ovog kredita Svetske banke, to je već s njima dogovoreno. I evo, Bukovička banja, pošto je to jedina banja za edukaciju roditelja i dece obolelih od dijabeta. Znači sva deca koja je obolela od dijabeta, kod koje se konstatuje, bilo da se radi o dijabetu tip 1 ili 2, tamo se hospitalizuju s roditeljima i 3 nedelje traje obuka kako prepoznati određene simptome hiperglikemije, hipoglikemije, i tu ćemo dobiti takođe sredstva za izradu jednog novog objekta gde će biti upravo smeštena ta deca. Tako da, eto, tu nam je Svetska banka izašla u susret. Sektor za evropske integracije i međunarodnu saradnju takođe vodi i ovaj drugi projekat, projekat 4 klinička centra, koji nije tako dobro radio, moram priznati, kao ovaj. Premašena su sredstva koja su bila planirana za prvu kulu. E sad, prva kula je građana, opet moramo da se izađemo i na COVID, mislim, toliko su skočile cene da zaista prvobitne procene nisu mogle, pogotovo kada je oprema u pitanju, da budu adekvatne. Međutim, nadam se da ćemo i od njih čekamo odgovor za nastavak gradnje ova 4 klinička centra, i u pregovori smo sa Ministarstvom financija da se možda za sledeću godinu izdvoji iz budžeta novac da bi mogli odmah da nastavimo radnju. Posle 3 godina deblokiran je konačno proces vezan za Kragujevački klinički centar i potpisan je ugovor sa AG institutom iz Novog Sada za projektovanje. Oni će završiti sve, kompletnu dokumentaciju do raspisivanja tendera za izvođenje. Da li će sad i to ići preko projekta ili će moći već sledeće godine da krene ako bude iz budžeta, jer jako dugo traje proces u samoj Evropskoj investicionoj banci. Oni su ti koji koče. Sekretarijat Ministarstva zdravlja je, da kažem, angažovan uglavnom na ovim pitanjima o kojima se govori i priča, to je krađa beba. Koliko je to sad, ja stvarno tu ne mogu da ulazim u to, da volim. Što se tiče biomedicine, izveštaj je sledeći. Znači, broj prijavnih žena na e-portal za ove uvezene ćelije jeste, je 75 u GAK-u, Kliničkog centra Srbije, 389 u Narodnom frontu, 204 u Kliničkom centru Vojvodine, 41 u Kliničkom centru Nišu, u Valjevu 18, u Subotici 6, u Kragujevcu 47. Prošli su komisiju prema članu 31 zakona o biološki potpomognutoj oplodnji 344 žene. To su mali brojevi. Kakav će biti uspeh, vidjet ćemo, jer to su uglavnom žene koje nisu više baš u najboljim godinama za fertilitet, ali dobro, država im je pružila mogućnost da pokušaju da budu majke i tamo gde im nije ugroženo zdravlje, zaista treba im omogućiti. S tim što je Ministarstvo zdravlja na zahtev RSK za ginekologiju omogućilo ženama između 40 i 50. godine, koje bi plaćale u okolnim zemljama pokušaj oplodnje, a koje su zdrave inače, nego iz nekih razloga do sada nisu se stavile kao majke, da mogu to da urade, ali o svom trošku. To je korektno. Hvala puno. Na iscrpnom, jer imate još... Pa ne, evo samo... Ali imat ćete mogućnost da odgovorite za sve. Važi, nema problema. Pa evo, ja bih odgovorila, porodilišta su, jeste, svi nam je jako žao. Znate kako, kad se desi neki incident, a ne može se reći da se incidenti ne dešavaju, jednostavno, svi smo živi ljudi, različiti smo, govoriti o zlostavljanju u akušerskim ustanovama kao normalnoj pojavi i regularnoj pojavi, mislim da je pregrubo. Tih pojava ima, ali to nije pravilo.
Molim vas, to nije pravilo, jer ja, evo, za ovih 7-8 meseci koliko sam ministar, dobila sam samo jednu prijavu od žene. Ja ne kažem, možda nekada su ljudi zadovoljni što je sve pošlo kako treba, pa nije ni važno, ali definitivno skretali smo pažnju i o tome treba naravno govoriti. Uslovi za žene koje se porađaju zaista treba budu sjajni, da to njima ne ostane u lošoj uspomeni. Ako ih boli i sve ostalo, neko će reći razmažene su, pa nisu razmažene, jednostavno različiti su, nešto što se normalno dešavalo pre 100 i 200 godina, nije više normalno u 21. veku i ja opet pozivam što veći broj dece da se jave za anesteziju ili da napravimo nekakvu edukaciju za spinalnu anesteziju, za određeni broj lekara, da te žene zaista, da im to ostane, to rađanje deteta, jedna lepa uspomena. Veliki broj muškaraca pokazuje interes da prisustuje porođaju, međutim, za sada kako prolaze, ne bih savjetovala. Uglavnom, posle više gledamo njih nego trudnice. Imamo ukupno 54 porodilišta u Srbiji. U Vojvodini 11, u 9 opštih bolnica, u Kliničkom centru u Novom Sadu, jedno van bolničko porodilište u Bačkoj Topoli, na Kosovu i Metohiji ukupno 3, u Gračanici, u Kosovskoj Mitrovici i u Prilužju. I u centralnoj Srbiji 40, 31 opšta bolnica, GAK Narodni front, 3 klinička centra, Beograd, Niš i Kragujevac, kliničko-bolnički centri Dragiša Mišović, Zemun i Zvezdara, jedino nema Bežanijska kosa, ali ima jedna lepa vest, evo, Narodni front počinje da se gradi na Bežanijskoj kosi, tako da njima neće ni trebati, bit će im preko puta. Projekat je napravljen, sredstva opredeljena, ceo projekat vodi Ministarstvo za javno ulaganje i to je ovako jedna lepa vest. Seli se, između ostalog imali smo razgovor vezano i za metro. I jedini problem, jedina zdravstvena ustanova koja bi imala problem je upravo Narodni front sad tu gde se nalazi, ovamo neće imati problem. Blizu trase, ali jako duboko će ići pored jednog ćoška zemunske bolnice, međutim ne ugrožava ni aparaturu, niti bilo što drugo, tako da zdravstvene ustanove su dobro prošli i to je dobro. I naravno inspekcija radi svoj posao, znači postoji redovni plan inspekcija, postoji vanredni inspekcijski nadzor, on uglavnom ide na svaku dostavu i primedbu u ministarstvu, bilo da prijavi neko koje je nezadovoljno lečenje, bilo da prijave zaposleni nisu zadovoljni rukovodstvom, bilo da rukovodstvo nije zadovoljno zaposlenima i tako dalje, tako da uvek izlazi inspekcija i u nekoliko navrata smo tražili da izađe budžetska inspekcija. Oni opet imaju svoj plan, ali zaista moram da pohvalim ministarstvo finansija, dugo se duše čeka izveštaj, ali izlaze i eto sada su u toku jedna par, da kažem, inspekcija koje su u toku. Po sadašnjem zakonu, nažalost, zašto to dugo traje? Po sadašnjem zakonu o zdravstvenoj zaštiti, Republička stručna komisija za određenu oblast određuje da li je potreban spoljašnji stručni nadzor. Ja mislim, i tako će biti u novom zakonu, ja mislim samo ja, svi lekari. Kad vam dođu ljudi sa strane koji vas ne znaju, znači oni gledaju one papire, gledaju snimke, gledaju analize, oni mogu da imaju objektivnu sliku da li ste vi uradili sve kako treba po protokolima, po važećim načinima lečenja i tako dalje. I uvek treba da postoji spoljašnji stručni nadzor, jer mislim da tada i porodica, ako je nezadovoljna nekakvim lečenjem, može da dobije pravi odgovor na pitanja koja postavi. Tako, e sad, vi morate Republičkoj stručnoj komisiji, onda oni imaju dve nedelje da odgovore, onda dok se napiše rešenje preko batuta. Ceo taj proces ćemo regulisati posebnim pravilnikom, tako da se to sve ubrza i da zaista unutar mesec dana to sve bude završeno. I unutrašnji stručni nadzor, i inspekcija, i spoljašnji stručni nadzor. Hvala puno ministarki zdravlja Danici Grujičić na zaista iscrpnom izlaganju, a sada dajem reč članovima odbora, izvolite, dakle, javite se za reč. Reč ima Boško Obradović, izvolite. Poštovani predsjedniče, još jednom i kolege i uvaženi gosti iz Ministarstva zdravlja, pre svega sam dužan da ukažem na jednu neobičnu okolnost, da moja 4 predloga za dopunske tačke dnevnog reda su ocenjeni kao dobri i ispravni i konstruktivni i korisni, a onda je vladajuća većina glasala protiv njih uz potpuno, da tako kažemo, neodređene definicije da ćemo imati jednog dana javno slušanje po pitanju popisa stanovništva i uzroka bele kuge ili biomedicine i prednosti imana biomedicine, što smatram apsolutno neprihvatljivim.
Dakle, ako smo saglasni da su ove stvari dobre i potrebne, onda treba i da definišemo kada, ko i šta će uraditi po tom pitanju do tih javnih slušanja dođe. Ili do realizacije ideje porodičnog lekara sa kojom su svi saglasni da je dobra, onda da vidimo šta je realizacija, šta je dinamika, kada ćemo o tome da razgovaramo. Posebna tema su naravno stanje u porodilištima, da je apsolutno ne mogu da se složim sa gospođom ministrom. Svaka čast za svako javno ulaganje koje je urađeno u prethodnom periodu po pitanje uopšte zdravstvenih ustanova, pa tako i porodilišta, ali je stanje u porodilištima u Srbiji ovih 54, kako ste vi naveli, u tom smislu apsolutno neprihvatljivo. Dakle, daleko je to od dobrih materijalnih uslova, katastrofalno stanje ishrane trudnica i porodilja, apsolutno postojeći primjeri akušerskog nasilja i uopšte svih drugih loših stvari koje se dešavaju u porodilištima i koje po različitim anketama, ali da bismo o tome razgovarali, moramo imati javno slušanje, moramo imati posebnu tačku reda, moramo pozvati ljude čija svedočanstva treba da čujete, da određeni procenat porodilja više ne želi da ostane u drugom stanju zbog iskustava koje su doživjeli u porodilištima. Dakle, nije uopšte stanje tako kako vi navodite, mnogo je negativnih iskustava i to ne smemo da dozvolimo. Prosto nama porodilišta moraju da budu hoteli sa 5 zvezdica i moraju da budu najbolje opremljena sa najstručnijim kadrovima i sa najpozitivnijim mogućim iskustvima susreta sa medicinom u Srbiji. Znači, to treba da bude cilj Ministarstva zdravlja. Pa sve drugo. E sad, to sve drugo ima još jednu veoma važnu temu koju želim ovde da pomenem. Ako se ne varam, vi ste to izjavili, što je za mene apsolutno neprihvatljivo, da će 3 COVID centra biti konzervirana i sačuvana za neku novu pandemiju. Prvo, ne znam odakle uopšte ideja o novoj pandemiji. Dobro, vi demantujte i vi recite šta mislite sa 3 COVID bolnice i uopšte COVID bolnicama. Naš predlog je da se tih 2000 kreveta, odnosno 3 COVID bolnice, hitno prenamene u centre za palijativnu negu. Smatramo da je to dug prema bolesnicima koji boluju od najtežih bolesti. Smatramo da nije rešenje da se otpuštaju kući, da nije rešenje da se teret prebacuje na porodice koje nemaju ni uslove ni znanje da se izbore sa i emotivnim i fizičkim izazovima nege takvih bolesnika i da ovaj problem posle opterećuje i službe hitne pomoći i kuće nege, domove za stare, a trebalo bi zapravo da bude rešen kroz centar za palijativnu negu, a sada imamo i maksimalne savremene uslove da ove 3 COVID bolnice stavimo u tu funkciju. Sa druge strane, imamo više pitanja za vas koja se tiču hitne pomoći. Naime, ja sam dobio jedan dopis vozača službe hitne medicinske pomoći u unutrašnjosti Srbije, njih oko 600, koji tvrde da su diskriminisani u odnosu na kolege vozače, na primjeru Beograda i Novog Sada, u što ja zaista ne mogu da verujem i molio bih vas da me demantujete. Odnosno, koji tvrde da na istom radnom mestu, dakle vozača u službi hitne medicinske pomoći, imaju gotovo duplo manje zarade, odnosno značajno manji koeficijent, iako za sve treba da važi ista uredba Vlade Republike Srbije. Dakle, oni su, kao što znamo, vozači u službi hitne medicinske pomoći na poslovima sanitetskog prevoza, ali ne samo dakle vozača, već i oni koji pružaju hitnu medicinsku pomoć, rukuju instalisanim sistemima u vozilu, dakle, asistiraju lekarima hitne pomoći i evo i oni ovde sami navode šta sve rade. Iako primjer radi u Valjevu, vozač hitne pomoći ima koeficijent 8,98, a u Beogradu i Novom Sadu 13,57. Po istoj važićoj uredbi Vlade Republike Srbije. To ne može biti normalno, to je diskriminacija, to je nepravda i to je ozbiljan egzistencijalni problem za sve ove ljude koji rade ovako složen i odgovoran posao. A rade upravljanje specijalnim sanitetskim vozilom za prevoz naglo obolelog, unesrećenog ili povređenog. Pomaganje lekarskoj ekipi u pružanju hitne medicinske pomoći u postupcima oživljavanja, prenosa bolesnika ili medicinske opreme sa viših spratova ili podrumskih prostorija, kao i druge poslove koje nalaže lekar ekipe. I rukuju instalisanim sistemima u vozilu i svetlosno-zvučnom signalizacijom. Nadziru ispravnost funkcije sistema za oksigenaciju, odnosno funkcionisanje boce sa kiseonikom i regulatora za protok kiseonika u vozilu. Dakle, oni su veoma važan deo službe hitne pomoći i ako je ovo tačno, a ja vas pitam da li je tačno, to je ozbiljan problem. I apelujem da se on hitno reši, da se ujednače koeficijenti za sve vozače hitne pomoći u Srbiji bez razlike. Drugo pitanje se tiče dopisa koje smo dobili od Udruženja građana Pravo na život, koji ističe jedan problem ne samo u Beogradu, ali oni smatraju da je najizraženiji u Beogradu, da su brojne jedinice Zavoda za urgentnu medicinu angažovane na raznim sportskim, humanitarnim,
pa evo i konkretno na kupalištu na Savskom jezeru, gde javno preduzeće Ada Ciganija raspisuje javni konkurs na kome se javlja Zavod za urgentnu medicinu, onda se angažuju radnici na tim dežurcima, sa redovnog rada šalju se dakle na ove poslove, oni smatraju da nema potpisanog ugovora o dopunskom radu između tih radnika i zavoda, što je propisano Zakonom o zdravstvenoj zaštiti, da se angažovanje tih radnika plaća iz budžeta Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, a da u Beogradu imamo prosečno 1600 poziva na broj 194, a intervencija 230, iz čega oni izvode zaključak da, iako je naravno potrebno obezbediti i sportske i humanitarne ili evo rekreativne stvari sa određenim dežurstvima medicinskih ekipa, da ipak ne može to biti na uštrb, dakle, usluge hitne pomoći za sam grad Beograd ili bilo koji drugi grad u Srbiji. Ono što još želim da vas pitam u ovom preostalom vremenu tiče se jedne teme koju ste sami pokrenuli, a verujte da ćete imati našu maksimalnu javnu i svaku drugu podršku ako uspete da se na bilo koji način suprotstavite farmakomafiji, posebno farmaceutskoj multinacionalnoj industriji koja je od toga zapravo lečenja ljudi napravila biznis i kao da je interes da ljudi budu što bolesniji i što duže bolesniji da bi oni bili jeli oni koji će prodavati lekove i ostvarivati što veći profit, a kao što ste sami rekli, to je jedna istorijska izjava jednog ministra zdravlja u Srbiji, da se potpuno nelogično i potpuno nehumano ukidaju, smanjuju i postaju nedostupni jeftini lekovi koji mogu da pomognu u lečenju. Naravno, ja i govorim o svetskom fenomenu i zato vas molim da insistirate na tome, da insistirate na obnovi domaće farmaceutske industrije. Ne vidim način kako ćemo mi to drugačije rešiti, uz naravno uvoz iz ovih zemalja koje ste pomenule, koje imaju dalje praksu jeftinih, a dobrih lekova, ali da ne bismo i od toga zavisili u susret nekim budućim izazovima, bolje je da imamo domaću farmaceutsku industriju. Potpuna podrška naravno za obnovu Torlaka, o tome govorimo toliko dugo vremena, ali ono što ne mogu sa vama da se složim, a to je, to jest ne znam na osnovu kog istraživanja vi to tvrdite, da su vakcine za vreme pandemije bile više pozitivne nego negativne. Dakle, mene zanima istraživanje koje, iza koga vi stojite i koje je pokazalo da su te strane vakcine bile ispravne, da su donele samo pozitivne ishode za kliničke slike bolesnika i da danas nemaju posledice za ugrožavanje zdravlja stanovništva, odnosno onih građana Srbije koji su primili, a onda možda i različite vakcine. Da vidimo koja od tih vakcina imala koje posledice, pozitivne ili negativne. Mislim da ste veoma hrabro i na neki način možda neodgovorno istupili sa tom tezom, izuzev ako vi nemate da je dokumentujete nečijim istraživanjima da su sve te vakcine bile ispravne, da su sve posledice vakcinacije bile dobre i da nema negativnih efekata vakcinacije protiv COVID-a, što mislim da definitivno nije istina, ali ako vi to tvrdite, onda vi to i dokažite. Sa druge strane, imam obavezu da vas zamolim jednu stvar, a tiče se velikog broja lekara koji su bili onako krajnje nehumano provučeni kroz jednu medijsku negativnu kampanju vezano za lečenje ivermektinom i koji su među vremenu dobili, da tako kažem, oslobađajuću presudu od etičkog suda Lekarske komore Srbije, a da to nigde u javnosti nije objavljeno. Odnosno da nigde i ni na koji način njima nije upućeno nikakvo izvinjenje. Znači, kada su provlačeni kroz blato i kada su etiketirani da ne znam šta rade, to je bilo na svim naslovnim stranama, a kada ih je, nadležni etički odbor oslobodio bilo kakve odgovornosti, to nije bilo javljeno nigde. I u tom smislu bih vas zamolio da intervenišete i da se neka moralna i svaka druga stručna satisfakcija svim tim uglednim srpskim lekarima makar i čuje od vas, ako ne od drugih koji su za to nadležni. Hvala vam pažnje. Hvala vam. Reč ima kolega Zečević Zoran, izvolite. Hvala predsedavajući. Želeo bih da pozdravim našu ministarku i njen tim, da joj se zahvalim na akcijama koje za ovaj kratak period sprovodi i taj program koji sprovodi. Želeo bih da pozdravim i sve vas, poštovani kolege, i da vas zamolim da u buduće se malo češće sastajemo, jer
mi evo već 2 meseca se nismo videli, a desilo se mnogo toga što bi trebalo da nas pozove, da damo određeni stav po pitanju svih ovih događaja koji su nas i ovih tragedija koji su nas desile. Koliko se ja sećam, zadnji sastanak je bio 25. aprila. I mislim da je to predugačak period, jer mi kao odbor treba da damo podršku maksimalnu planovima i akcijama koje sprovodi naša ministarka. U tom smislu ja ću ispred Srpske stranke Zavetnici da predložim ovom odboru da u buduće i svima vama da u buduće ako nešto se dobro predloži, bez obzira ko je to predložio, znači da u ovom odboru ne vlada klima koja vlada u parlamentu, nego da sagledamo i da zakažemo neki sastanak na određene teme koje su vrlo bitne. Tako da recimo mene kao čoveka razočara neka stvar kad neko iz takozvane opozicije, mi nismo opozicija niti državi, niti svom narodu, niti smo opozicija dobrim potezima koje recimo naša ministarka radi, ali ako vi po automatizmu nastavite takvu praksu pa onda glasate bez obzira šta se predloži ne razmišljajući, mislim da nas to vodi u neke strahovite podele, duboke podele, a mi ne bismo trebali bar ovde na ovom nivou da se delimo, nego da iznosimo mišljenja i kad zauzemo zajednički stav da svi to podržavamo i da damo doprinos za ovo. Ja želim da kažem, da iznesem jedan predlog o kome se govorilo, a malo radimo na tome, radi se o porodici. Svi ste vi svedoci da je naša porodica potpuno razbijena za ovih 25-30 godina. Doživjeli smo to što smo doživjeli i mnogo toga dobrog i lošeg što se dešava upravo potiče iz porodice. Porodica je na razne načine razbijena i određeni potezi i određene zakonske norme koje se nama nameću, koje ćemo mi verovatno zbog nekakve Evropske unije, ulaska nekakvog i tako dalje, usvajati bez obzira na posljedice, dovešće nas do daljeg uništavanja i urušavanja naše porodice. Ako se mi ne posvetimo porodici, ako mi ne pomognemo oživljavanje i oporavak te porodice, verujte mi, ja se plašim kao čovek, kao lekar, normalno, koji vodim brigu i brinem se za svoj narod i svoju državu, doći ćemo u situaciju da će nam se određene neprijatne stvari, ne daj Bože, ponoviti. Zato ću ja konkretno predložiti određene stvari koje bi trebale da poteknu upravo ovog odbora. Vi znate da su roditelji izuzetno zauzeti, njihovo radno vreme koje je urađeno na taj način da ceo dan su vezani za taj nekakav posao, drugo da strepe od toga da li će ostati bez posla ili bez primanja, to dodatno opterećuje porodicu, tako da mi recimo nemamo jedan jedini dan u toku sedmice gde će porodica da se posveti porodici, gde će članovi porodice da se okupe, gde će da jedan dan naprave zajednički ručak, gde će oni koji su religiozni da odu do crkve, da se pomole, da vidimo gde ćemo i šta ćemo, da saberemo utiske šta smo radili u toku prošle nedelje, da podvučemo jednu crtu, da vidimo gde smo promašili, da se vidi gde su deca, šta rade, kako se, čime se bave i tako dalje. Ne može tehnika, niti država, niti ulica, niti društvo da vaspitava porodicu. Osnovne stvari trebaju da krenu upravo iz te porodice. I zato je naš predlog Srpske stranke Zavetnici da recimo pokrenemo inicijativu da nedelja bude neradni dan i da proglasimo nedelju dan za porodicu. Verujte mi da bi porodica, znači bogataši novokomponovani, ako nisu zaradili za 6 dana, onda ne znam šta da im kažemo, znači moraju i taj 7. dan da urnišu porodicu i zaposlene i tako dalje. Drugo što bi ja predložio ispred Srpske stranke Zavetnici jeste da se oforme timovi za oporavak porodice. Taj tim za početak bi trebao da sačinjava porodični lekar, o čemu je poštovana ministarka govorila još pre 10-15 godina kada je bila kandidat, ja odlično taj period pamtim, ali eto, nismo imali sreće da tada pokrenemo tu inicijativu, narod nije osjećao, nije shvatao posledice toga,
Ali evo vidite, nikad nije kasno, dolazi vreme da možemo da sprovedemo upravo ono o čemu smo tada govorili, a to je porodični lekar i socijalni radnik. Znači, porodični lekar i socijalni radnik će da analiziraju svaku porodicu, pogledaće, znači, doći će do onoga što smo mi davno zaboravili, a to je lična i porodična anamneza. Danas se niko time ne bavi, danas se bave pisanjem recepata elektronskih i tako dalje, po godinu i više dana ne vide svog pacijenta. Pacijent je zadovoljan što može da ode u apoteku i da podigne te svoje lekove kao kad ode na pijac ili u trgovinu i tako dalje. Jeste to dobro, jeste to u redu, ali bez ličnog kontakta, bez priče, bez neprevaziđene lične i porodične anamneze mi ne možemo doći do pravih rezultata. Ovaj tim bi funkcionisao pri domovima zdravlja, znači gde bi socijalni radnik utvrdio tačno socijalno stanje te porodice, gde bi smo imali jedan jasan pregled uzroka do kojih dolazi oko svega ovoga. Jer vi znate da se nekada naše porodice raspadaju zbog nekih sitnih stvari. Mi imamo slučajeve, recimo, da se bračnim parovima zbog toga što nemaju dovoljno sredstava da izdržavaju svoju decu, da se deca preko centara socijalni rad oduzimaju, pa se ta ista deca dodeljuju nekim hraniteljskim porodicama i tako dalje i njima se daju sredstva. Znači, moramo da se okrenemo realnom životu, moramo se okrenemo tim stvarima. Taj porodični lekar i taj socijalni radnik bi nama za kratko vrijeme dali pravu sliku i onda bismo mi i ministarstvo i svi mi koji se bavimo ovim stvarima došli do jasnih podataka gdje su tu naši propusti i šta mi možemo preventivno da uradimo da nam se ovakve stvari više ne dešavaju. To podhitno moramo da uradimo. E sad, ja znam da će država odmah da kaže, to treba da košta, to treba ovako, to treba onako. Znači, ulaganje u ove stvari je mnogo važnije nego ulaganje u objekte i sređivanje, ne znam, pravljanje hotelskih uslova i tako dalje. To sve ide svojim tokom, ali objekti su potrebni. Evo recimo jedan konkretan predlog. Zar ne bi moglo da se recimo privatni zdravstveni sektor na nivou primarne zaštite aktivira i angažuje u službu države? Da se ti doktori koji tamo rade na nivou opšte prakse, znači na nivou primarne zdravstvene zaštite uz određene edukacije uključe u ovaj zdravstveni sistem i da im se pridodaju socijalni radnici i da se odrede, znači, reoni i tako dalje, porodice, i došli bi vrlo, mnogo lakše bi došli do svega toga. Ja mislim da je državi sve jedno, da li će da lekaru opšte prakse u nekoj privatnoj zdravstvenoj ustanovi koja je kadrovski osposobljena da odgovori svim ovim zadatim zadacima, da im opredeli neku platu, jer tu već rade ljudi koji imaju određena iskustva. I znači, država svejedno je da li će ona tim lekarima u toj privatnoj praksi da dodijeli te plate ili će da ih dodijeli preko doma zdravlja i tako dalje i tako dalje. Znači, da se pokrenemo malo i da iskoristimo sve te potencijale. Za početak, znači, privatni sektor može da da veliki doprinos i to bi bila motivacija za mnoge mlade doktore koji planiraju, koji recimo ne mogu da jednostavno trpe, jer nažalost, to što ću reći, znači strančarenje je ušlo i u zdravstveni sistem. I postoje ljudi koji recimo traže da beže iz ove zemlje, da idu ne zbog toga što im je mala plata, nego zato što se napreduje i što se komanduje bez obzira na sposobnosti samo na osnovu partijske knjižice. To je činjenica. Znači, ni jedan jedini načelnik, niti direktor ne postoje, ajde da ne kažem načelnik, evo povlačim reč, pošto je moja snaja nije član stranke, a načelnik je, povlačim reč, ministarka, yes, povlačim reč, ali uveliko je praksa da znači politika, a ne struka, određuje to. Kao što imate, čekajte, da li, evo, koleginice, da vas pitam, da li ste vi nekada glasali za neku kolegu koji je iz vaših redova trebao da bude direktor? Ja dok sam 20 godina radio u onom sistemu, ja sam 20 godina napustio sistem, nikad se to nije dešavalo. Znači, nekad je bio radnički savjet i tako dalje, sad nije. Znači, ja vas molim u tom pravcu da pogledamo te stvari. I na kraju, ministarka, ja bih vas zamolio
da država ne ulaže džabe novac u propali dom zdravlja koji možda, on je, njemu je vek istekao, on može da se poruši. Pored bolnice gore ima lokacija da se u krugu napravi nova zgrada, a ono da vi lepo unovčite za nešto, eto, već postoje sredstva, jer je ono odlična lokacija za neke druge stvari, to je sve saturalo, jer taj dom zdravlja je malo mlađi od mene, tako da je njemu vek istekao, evo, hvala Bogu, mislim da meni nije. Tako da hvala ćemo... Puno ovaj... To jeste plan, samo neće biti pored bolnice, neće biti drugo. Hvala puno. Redelacionalizacija, samo malo izvinjavam, redelacionalizacija, mnogo je lakše i jednostavnije. Ne treba vam dupa oprema, ne treba im vozila, ne treba i urnjava, odloženje, dovoženje. Svi rade tu, ima lokacija i to je nekada kolega naš Dika planirao da to bude tu, ali eto nije stigo. Ne bih dom zdravlja bude na prvi plan. Nije, on je nije. Dom zdravlja bude dole, a gore je na prvi. Slažem se, slažem se, tako treba da bude, da. Vi ste praksa, evo pogledajte šta se radi. Vozila, ćemo specijalnosti, neće se voziti, specijalnosti će biti u dom zdravlja. I ja upravo o tome govorim, koliko je potrebna obuka lekara da bude potrebna. Ja vam kažem da se sve svodi na pripravnost, da se sve svodi na jurnjavu, da se ništa nije završilo. Pogledajte operativne nalaze od pre 35 godina, pogledajte naravno šta se radi, malo da se vidi na kom smo mi nivou. Ako Hvala. Mi dalje da budemo na tom nivou, onda... Hvala na izlaganju. Reč ima profesor Zoran Radojičić. Izvolite, kolega. Ovdje ovo moj mikrofon. Da. Sjedno, ja? Poštovani predsedniče, drage kolege, poštovana ministarka, pomoćnice, zadovoljstvo i čast mi je da imam priliku da kažem svoje mišljenje i eventualno neke sugestije. Naravno, ima mnogo uglova iz kojih mogu da se gledaju ove aktivnosti koje Ministarstvo zdravlja ima. Ima puno opštih mesta i jasno mi je da svako od nas vidi na svoj način i se pokušava da da svoj doprinos kako bi se unapredila celokupna zdravstvena zaštita i funkcionisanje tog našeg sistema. Mislim da je na prvom mestu i najvažnije, gde god imamo priliku da pojednostavimo sistem, jer jednostavno u zemlji Srbiji sve što je iole komplikovano ne funkcioniše. Tako da, a to je najveći izazov i znam da nije lako. Pre svega čestitam na energiji, na posvećenosti, poštenje ministarke je jedan od ovako jedno glavna karakteristika njenog imidža i to je jako važno i to daje jednu veliku moć njoj da jednostavno može svoje ideje da na pravi način plasira. Ali je jedan izazovan moment za sve nas. Tržišna medicina je nešto što pravi strašan upliv na svaku oblast u medicini i jednostavno pod tim pritiskom je izuzetno teško raditi. Očekivanja od lekara su sve veća i svi znamo kako iz dana u dan to vrši pritisak na sve lekare, na svo osoblje u svakodnevnoj praksi, a opet s druge strane ministarstvo je pod pritiskom sa jedne strane pacijenata, s druge strane lekara, s treće strane države, tako da je teško zadovoljiti sve te aspekte i stalno u tom trouglu je teško igrati, ja to potpuno razumem. Racionalizacija je nešto što je ključno za naš zdravstveni sistem u ovom trenutku i mislim da je to što je tolike godine u stvari nije na pravi način moglo da se razreši taj problem od normativa pa nadalje, stalno se vrtimo oko toga. Ja znam kao direktor klinike da je bio problem s jedne strane broj pacijenata koji treba pregledati, s druge strane broj postelja koje morate da imate, s treće strane broj lekara koji zavisi od tih postelja. I u tom trouglu jednostavno potpuno je nerešiv problem ukoliko se to radikalno ne krene od nulte tačke, a to je opet, kažem, veliki izazov. Pitanje IZIS-a je jedno od važnih pitanja u funkcionisanju zdravstvenog sistema. Mislim da je prethodno ministarstvo malo zaboravilo osnovnu ideju, šta je ideja IZIS-a bila. Znači, ideja IZIS-a je da pacijent ne čeka. I jednostavno, u ovom trenutku ja imam utisak, juče sam radio ambulantu, videli ste se vratio, da to ne funkcioniše. Da jednostavno nema taj osnovni smisao. Znači, mora kroz IZIS jednostavno kao pacijent, imam jako traumu od čekanja kao pacijent, kad sam bio i kao student i kao, meni su roditelji bili otac bagerista, imao sam neki problem oko toga i znam da je jako ružno kad pacijent čeka. Neka dobije termin, neka ode na kafu, pola sata, 45 minuta i nek se vrati posle toga u čekonicu. Isto tako znam da mnogi lekari namerno prave gužu, zato što su onda veliki lekari kada imaju puno pacijenata ispred ordinacija i veliki sam protivnik toga.
Kada se rešavaju problemi u zdravstvu, vrlo je važno da se rešavaju celovito. Parcijalno, ako uđete u bilo koji rešavanje, bilo kog napravite, zato što su povezani sudovi, i odmah na drugoj strani napravite problem. Privatno zdravstvo, rešavanje privatnog zdravstva zahteva ili privatnog rada lekara iz državnih ustanova u privatnim zahteva pitanje nagrađivanja, rešavanja, osiguravanja, normativa, broja postelja i tako dalje. Znači, mora se jednostavno rešavati, ali to vi znate, međutim, to su neka opšta mesta, ali ja kažem, želim sa mojeg stanovišta da to još jednom skrenem pažnju na to. Pitanje Tiršove 2. Ja nisam uključen u rešavanje tog projekta nadalje već godinu dana. Mislim da je vrlo važno ispratiti projekat na kome sam ja radio, i ako ćete da menjate nešto, morate od toga da krenete, napravit ćete haos. Znači, moja ideja je bila da deca što manje vremena provode u bolnicama, da to jednostavno na jedan novi način funkcioniše. Ideja je bila da se vežemo za neku stranu bolnicu i po tom modelu da se prenese taj neki sistem, da se jednostavno i edukuju lekari na taj način. To je kao digresija mala, ja sam insistirao da se prime 3 psihologa još u Tiršu. I ta 3 psihologa su u stvari odradili onaj dobar izveštaj koji se stalno pominje. Ja sam imao veliku muku i sa lekarima u Tiršu, posebno sa hirurzima. Šta će ti psiholozi umjesto da primiš još 3 hirurga? Ali na veliku muku, iako nije bilo u normativima, tako da ima 4 psihologa, ne znam, sada možda i jedna otišla. Jako je važno, ne samo dečiji psihijatri, jer dečiji psihijatri se bave psihozama pre svega, nego psiholozi koji će dati potporu, i mnoga su psihosomatska oboljenja kod dece kao posebno pitanje o kojima se ne vodi dovoljno računa. Što se tiče predloga kolege Obradovića, to postoji uvek jedan mali osjećaj neprijatnosti zašto glasamo protiv. Naravno, svi smo, potpuno se slažemo da su to značajna pitanja i da o njima treba razgovarati. Kada se to dovede na nivo dopune dnevnog reda, uvek je problem, jer jednostavno kad je dopuna dnevnog reda, nismo pripremljeni i nećemo na pravi način ulaziti u rešavanje tih problema. To su toliko ozbiljne stvari da ne mogu biti dopuna dnevnog reda. I mislim da nemamo dilemu svi zajedno da oko toga napravimo neki koncept kako ćemo da razgovaramo, jer nemam dilemu da je ovaj odbor jednostavno, da svi smo usmereni u pravcu da damo svoj doprinos i svako na neki način može da učini neki mali pomak napred da bi to bolje funkcionisalo. Tako da mislim, to vidim kao što ste rekli, eventualno da se dogovore sledeći koraci da budu konkretni i da kroz to rešavamo. Što se tiče porodilišta, postoje ranije RSK koji je razgovarao sa Plavkom. Plavka je profesor u Češkoj koji je značajno smanjio smrtnost prevremeno rođenih i uopšte beba i u porodilištima njihovim. Jedno od osnovnih koncepta je da porodilište ispod 3000 porođaja treba zatvoriti. Što je veliki politički problem. Jednostavno, vi imate Zaječar, Bor, na 15 km, 2 bolnice, 2 porodilišta, pitanje koliko funkcionišu i same bolnice i koliko imaju zauzetost postelja. Ako dirnete u jednu ili drugu, imat ćete problem pre svega sa opozicijom, a Boga mi sa opozicijom. Tako da, jednostavno, to su, tako reći, nerešivi problemi, a veliko opterećenje i jako nefunkcionalni su jednostavno. Ne znam, samo još nešto da... Održavanje opreme. Ugovor potpisivanja održavanja opreme je jako značajan. Kad imate ovaj veliku količinu novca, kredit kroz koji ćete kupiti novu opremu, pitanje je, i uvek tu je bila nekih zakonskih problema oko toga kako napraviti taj petogodišnji, desetogodišnji ugovor, koji oni uvek tu hoće da zarade novac, ali jednostavno, jedino na taj način možete pravovremeno i brzo da popravite aparat. Ako nemate ugovor tog tipa, onda će da vas opstruiraju i da vam uzmu ponovo te pare koliko su oni zamislili, ali ćete samo duže da čekate da taj aparat profunkcioniše. Nije mi jasno zašto se off-label upotreba povećava. Jednostavno, off-label treba razjasniti zašto su off-label. Da budu legalni, da jednostavno... Sad su legalni. Molim? Sad su legalni. E pa to ovo kažem, znači tu je suština. Znači, primjena off-label je uvek problematična. Tu vrlo često se kupuje nada jadnim pacijentima koji imaju teške bolesti, jednostavno na taj način, tako da jedino kad prođu
regulativu, kad prođu registraciju, onda iza toga može čovjek da stane jasno iza njih. Sopstvena sredstva. Vidio sam da je pomoćnica, kako sam razumeo, da nije baš oduševljena time, ali to je jedini način da direktori mogu malo da motivišu zaposlene i to je vrlo osetljivo pitanje. Ja znam iz vremena kada sam bio direktor Tiršove, čini mi se sad nešto načujem u kuloarima da ima tu problema oko toga, to je značajan moment da se nađe neki modus kako će to da se stavi u okvire i da na taj način ipak direktor može da ima uticaja na to. I samo kao poslednje, kvalitetni lekari socijalne medicine su nam jako potrebni, pogotovo ministru i ministarstvu, ukoliko želimo da bolje funkcioniše zdravstveni sistem. Pitanje porodičnih lekara i porodičnog lekara je jedno osetljivo pitanje pedijatara i mislim da to kroz RSK morate pažljivo da rešavate, jer tu postoji rizik da značajno padne kvalitet lečenja dece, bez obzira na ove kvalitete, na stvari koje će se unaprediti kroz porodičnog lekara, ali to je osetljivo. Eto, hvala. Hvala puno kolegi Radojičiću na izlaganju i znači nam njegovo iskustvo, svakako i ministarki. Dakle, samo bih podsjetio, dakle, mi smo već razgovarali o redosledu koraka vezano za javno slušanje. Ja pozivam kolegu Obradovića da podnese zahtev ministarki Dariji Obradović. Ja ću se čuti s njom i u skladu sa njenim obavezama mi ćemo zakazati javno slušanje na temu, dakle, ovu prvu temu koju ste vi predložili. Reč sada dajem profesorki Sandi Rašković-Ivić. Izvolite. Hvala predsedniče. Želela bi sve da pozdravim, naročito koleginicu ministarku. Zaista jako iscrpan izveštaj, puno energije, puno toga uloženog i moja diskusija će biti u stvari na fonu onog što ste vi rekli uvek može bolje. Dakle, ajde prvo da krenemo od današnjeg dnevnog reda. Bilo je, mislim, nekako sa olakšanjem sam saslušala ono što je rekao profesor Radojičić, a i što i misli predsednik našeg odbora. Dakle, ovo su teme koje su sve iscrpne. Vi ste jednim delom odgovorili i na porodičnog lekara, tako da na tome treba raditi i mislim da ceo odbor to podržava. Što se tiče popisa i bele kuge i biomedicine, mislim da tu iz dva razloga treba napraviti javna slušanja, pre svega oko bele kuge i popisa stanovništva. Tu biće pozvana druga ministarka, profesorka Kisić. A što se biomedicine tiče, znate, pošto u našem društvu imate jako puno nedoumica, puno teorija zavere, puno nekog nezadovoljstva koje onda rađa neke druge ideje. Mislim da bi bilo dobro i zarad same biomedicine kao takve da se napravi jedno javno slušanje vrlo iscrpno, da se pozovu ljudi pro et kontra, da se vidi zašto je neko protiv toga, koji su argumenti i da se na taj način rasvetli ova situacija. Što se tiče racionalizacije zdravstvene mreže, mislim da s tim treba malo pričekati, jer po mom mišljenju zdravstvo jeste investicija, to nije trošak. I ja mislim da vi, gospođo ministarka, nekako i vodite celu stvar da je zdravstvo investicija, a ne trošak i da to isto nekako i misle i članice vašeg tima. Mnogo mi je bilo milo da sam čula da vam se dopao ovaj moj predlog psihijatrije u zajednici. Italijani su to vrlo dobro napravili. Treba da imamo, mislim, pošto mene moja muka boli, ja sam to i proučavala i gledala, u Italiji imate samo 6 samoubistava na 100.000 ljudi, u Srbiji imate 15. Oni su počeli sa tom psihijatrijom u zajednici od 78. godine
I to zaista pomaže u prevenciju u jednoj zemlji kao što je Italija, koja ima mnogo mafije, koja je na raskrsnici droga, gde je društvo vrlo turbulentno i gde su ljudi vrlo strastveni, ipak je to mnogo pomoglo mentalnom zdravlju tamo. Tako da mi ne treba ništa da izmišljamo, treba samo da pokušamo da primenimo taj model, da se s njima konsultujemo. Italijani su vrlo spremni i mi imamo s njima sjajnu saradnju. Jedno jedino otvoreno pitanje koje s njima imamo jeste pitanje priznanja Kosova, odnosno Kosova i Metohije. Sve ostale stvari se s njima odlično rešavaju. Šta se tiče same dostupnosti o kojoj je i profesor Radojčić govorio, ja bih se s tim složila. Dostupnost malo nije, dostupnost zdravstvene zaštite nije baš kako treba. I možda da razmotrimo u stvari jednu stvar, a to je izjednačavanje privatnog i državnog zdravstva. Ja sam bila član ovog odbora i u vreme kad je profesorka Đukić-Dejanović bila ministarka između 12. i 14. godine, i tad je bilo nekih ideja i razgovora o tome da se privatno i državno zdravstvo na neki način pravno izjednači, što bi moglo da mnogo pomogne dostupnosti. Jer svi moramo da priznamo, ovde smo, većina nas je lekara ovde, za vreme COVID-a na neki vrlo elegantan način je zdravstvo prešlo u privatne ruke. I ja, verujte mi, ne mogu da se setim kad sam ja napravila neke nalaze u državnoj ustanovi, iako sam i sama lekar i imam kolega koji bi mi pomogli, učinili i da okrenem telefon i tako dalje, ali ovo mi je nekako bilo elegantnije, lakše, brže, i o tome takođe treba razmišljati. Znači, to je jedan predlog za razmišljanje. Što se tiče ideje gospodina Obradovića da se ove tri bolnice koje su bile COVID bolnice pretvore u hospise, ja tu ideju iz sveg srca podržavam. Zaista to treba. Ja imam, nažalost, lično iskustvo mog supruga koga sam negovala ja kod kuće, koji je bio terminalni pacijent. To je trajalo dugo, 3 godine. Znači, pored dužnosti i ljubavi koje su blagoslov, potrebno je i znanje. A to znanje ja sam imala sreću da imam, a neko drugi to nema. Tako da bi to bila jako dobra ideja da se s tim krene što pre. Beograd je veliki grad, o tome treba razmišljati i u nekim manjim sredinama, jer i tamo, nažalost, maligne bolesti haraju. Ja bih još dodala da jednu stvar koja je ovako malo, ajde, nesimpatična, a to je da oko hitne službe zaista čuju se razne primedbe. Tu se čuju primedbe i od ljudi koji imaju neke organizacije, koji su došli, koji su se predstavili, kao što je gospodin Zejnula iz Prava na život. I ja predlažem, evo, malo širim ovaj temu, ja predlažem da jedna manja grupa, ne ceo odbor, ali jedna manja grupa, pa mislim čak i možda i vas nekako da zamolimo, ministarka, da nađete vremena da sednemo. Čovek je u očajanju. Znate, ja se plašim da nikoga ne treba da nosimo na duši, znate. Ali ajde možda da prvo 3 poslanika ga primi, pa ako onda vidimo, molit ćemo vas da... Dobro. Hvala. Evo, to bi bilo sve. Hvala puno. Reč ima koleginica Nada Macura. Ja pre svega moram da pozdravim ministarku i da pohvalim zaista njen
da kažem, sveobuhvatan, ali koncizan i tačan, direktan osvrt na apsolutnu celokupnu medicinu, što je naravno bilo teško, imate pomoćnike. Pohvalila bi naravno i vaše saradnike i svakako moje kolege i članove i zamenike i naravno mog predsednika odbora. Ono što mogu da kažem, prvo da odgovorim gospodinu Zečeviću, koji zaista se i ne treba da bude između nas nekog trvenja ko je u opoziciji, ko je pozicija. Ovo se dobro primetili, porodica nije samo kod nas oštećena, nego je u celom svetu tako, i mislim da je apsolutno taj akcenat vaš na porodicu zahteva, ja sam to i na drugim mestima rekla, da to treba da se uklopi sve ono što je povezano sa zdravstvom, da nekako damo mi inicijativu. Odlično ste to primetili i naravno da vam odgovorim i za mog direktora bivšeg, jer ja više nisam u toj ustanovi. Ja uopšte ne znam da li je on u bilo kojoj partiji, iskreno da vam kažem, to može da se proveri. Ja nikad čula za njega nisam da je on partijski nešto izlagao, niti bio uključen u neke projekte. Rade čovek pošteno svoj posao, to je to. Što se tiče hitne pomoći, sad ja moram da kažem da, pošto je ministarka rekla prethodno da je oformljena radna grupa za hitnu pomoć i da će to biti jedan zaista sveobuhvatan rad koji će povezivati apsolutno sve ono što se dešava u urgentnoj medicini, s obzirom da je sad nekako povezan i Klinički centar Srbije, odnosno njihov prijem, urgentni prijem, i naravno hitne pomoći. Mogu da kažem da je to, ne znam da li vi isto znate, ali to je jedan od najtežih poslova koji postoji. Grešaka sigurno da ima. U redu. Mogu da kažem da u hitnoj pomoći radi negde oko 21-22 ekipe. I to što moram gospodinu Obradoviću da kažem, Došku, da ni jedna ekipa ne ide na Adu iz redovne smene. Formiraju se ekipe van smena ovih. To ne znam da li ste proverili, ali onoliko koliko ja znam i koliko sam ja radila na Adi, neophodnost je i potreba da neko ko se bavi urgentnom medicinom bude prisutan na tom našem najvećem jezeru. Verovatno se slažete. Međutim, te ekipe koje su tu, one obslužuju neke manje intervencije u smislu posekotina, u smislu nekih kontuzionih povreda, eventualno nešto što nije povezano sa direktnim, sa davljenjem, tako da ekipe hitne pomoći dolaze posebno, znači iz redovne smene, dolaze da u kratkom vremenskom roku spremne su da dođu i da pruže pomoć ukoliko ima davljenja. Već ste videli da u početku pre otvaranja zvanične sezone je bilo već dva davljenja. Što se tiče gospodine Voška, apsolutno se slažem ovo što ste vi predložili, ali mislim da je zaista sveobuhvatan pokušaj vaš da rešite neke probleme, apsolutno se slažem sa tim, a mislim da iziskuje posebnu sednicu ili mislim da se svi sastanemo pa da iznesemo neopterećujuće, s obzirom da imamo danas veoma važnu i raspravu u Skupštini i danas i sutra i preko sutra, i mislim da bi to bilo dobro da se na svaki način reši i tabela kuga i priraštaj stanovništva i sve. Što se tiče ginekologije, što se tiče porodilišta, ja lično kao lekar smatram da svaka žena koja dođe da se porodi nije dojela, a prvo i fiziološki nije, i mislim da nutricionisti vode strogo računa o tome da žena ne treba da bude opterećena, s obzirom i pre porođaja i posle porođaja, nekom hranom koja sigurno nije toliko kalorična da je optereti stomak, jer to je fiziološki, kako bih rekla, akt. Porođaj zahteva samo da žena bude
opskrbljena dobro stručnim timom, da se porodi bez problema, da nema žalbi na lekarski tim, i mislim da je to veoma, veoma bitno. Ja sam nešto pitala za Norvešku, kao i u Norveškoj nema tako, kako ste vi rekli, pet zvezdica, hotel sa pet zvezdica, pa dođe žena da jede, da bira da li će morske plodove ili nešto. U svakom slučaju bitno je, žena koja je imala neku krizu ili eventualno neki problem u porođaju, zna se šta rade sve lekari, infuzije, transfuzije, i to je ono što je bitno i u moje saznanje. U ostalom, bilo sam provela i u internatu, a drugo iz raznih iskustava žena, da nije bilo toliko na hranu žalbe, možda na neku eventualnu ljubaznost, ne ljubaznost, ali mi smo svi različiti. Možda je neko ko je najbolji tamo nije baš nešto preterano ljubazan. To je to. Što se tiče koeficijenta vozača, ja bih samo molila Boška da mi ponovi još jednom šta radi vozač hitne pomoći. Ja znam šta on radi, ali bih još jednom da se osvrne tako i kako moguće posle moje diskusije. I ne može se porediti nikako Beograd sa 2,5 miliona stanovnika, 3 miliona, ajde da uzmemo uslovno 2,5, vozač hitne pomoći u Beogradu, koji ima intervencija sigurno i danju i noću, ima to i u unutrašnjosti, ali daleko srazmerno manji broj intervencije ima. Ja ne znam tačno ovaj koeficijente, da li su izjednačeni, ali mislim da i nije u redu da neko ko ima 20 intervencije ili 10 intervencija sa nekim malim gradom gde ima hitna pomoć i gde vozač eventualno ima 3 poziva ili 4 hitna poziva. E sad, ne znam kako to ide, eto, to je moja neka konstatacija, da nisu ipak, verovatno je vođeno računa o koeficijentima, verovatno, ja pretpostavljam, ali to se mora onda ispraviti, i radna grupa za hitnu pomoć moraće da ima neku, da kažem, inicijativu da se vidi, jer ja ne znam da li beogradska hitna pomoć jedina putem telefona morate da odredite dijagnozu i da upišete dijagnozu, koja ne mora nekada da se, nekada urgentna stanja budu prihvaćena kao mirna, kao jako je teško, ja sam radila, jako je teško odrediti dijagnozu, a vi treba da ju upišete da biste dali input lekaru koji je na terenu. Tako da morat će i o tome da se povede malo računa, i naravno o digitalizacije u svakom slučaju, koja je jako, jako bitna, pogotovo za hitnu pomoć. A ovo, kažem, ja ne znam da li je u Srbiji jedina hitna pomoć koja na ovakav način ide, jer hitna pomoć je jako skupa, ona je preskupa. Vi šaljete lekara, tehničara i vozača. U svetu obično ide tehničar i vozač. I oni odrade, ili paramedic. Tako da, ja se zahvaljujem na vašoj pažnji, ako ima neka još diskusija. Hvala puno. Ja vas molim samo, reč dajem profesoru Vladimiru Đukiću, ali vas molim da imate u vidu i da imamo još jednu tačku dnevnog reda. Dođite samo. Neće nešto da... Evo. Neki se prijavi profesor Đukić. Dobro, sad. Poslednji. To je to. Šta je film? Poštovane kolege narodni poslanici, draga Danice, drago mi je da smo mogli da postignemo konsenzus oko toga šta je stvarno vitalni nacionalni interes Srbije, i da oko toga u suštini nema nikakvih dilema. Glasao sam protiv stavljanja ovog na dodatnu tačku, kao dodatnu tačku dnevnog reda, upravo zbog toga što smatram da ovaj odbor treba da ima redovnu tačku, čitavu sednicu koja će biti posvećena tome. Drugo, ideju o javnom slušanju Uprave za biomedicinu sam podržao
kada je iznala profesorka Sanda Rašković još pre dva meseca. Tako da nema nikakve dileme, ali to isto treba da uđe u redovnu proceduru. Što se tiče mortaliteta i pada natalitete u Srbiji, morat ću da citiram Aristotela. Nadam se da će Boško da bude drago, da čuje: prijatelj mi je Boško, prijatelj mi Zeka, prijatelj mi i Dana, ali mi je najveći prijatelj istina. A to je da ipak ove godine više beba rođeno u Srbiji nego prošle godine. Umrlo je dve godine za redom, umire po 20% manje građana Srbije. Znači, sa 50.000 na 40.000 za vreme one nesrećne korone, a sada još 18,7% manje građana Srbije umrlo nego prethodne godine, tako da taj stravičan pad broja stanovnika se na neki način i to zaslužuje. Tu se potpuno slažem sa Zekom. Treba potpuno jedna drugačiji pristup. Mislim da visoko neka sofisticirana medicina, epiduralne anestezije, neće pomoći. Promena u filozofiji, u načinu i svesti toga da nije dovoljno jedno dete, da treba da smo... Koliko imamo mi van telesnih oplodnji? 5.000 maksimum. Nemamo ni toliko. Daj Bože da se od toga rodi 4.000 dece. Što je druga stvar koja nas raduje, i Boška i mene, a to je da je za poslednjih 10 godina broj prekida trudnoće prepolovljen. Prepolovljen je broj trudnoće od 2010. do 2020. godine. Iz medicinskih razloga, a mi to vrlo dobro znamo, to nisu medicinski razlozi, je oko 10.000 urađeno pre par godina, sada je to duplo manje. Međutim, i to je nešto što ne čini da nas bude više. Broj, mislili smo da će eventualno zabrana nekih indikacija i toga dovesti, ni to ne dovodi od toga. Tako da filozofija potpuno mora da se redefiniše i da se redizajnira. Nove bolnice su veoma dobre za rast. Mi imamo u staroj bolnici ginekologije koja se dobro servisira, porodilište koje tri godine za redom po broju porođaja među najboljima i najveći rast ima. Sa 2800 2018. godine došli smo na 4300 porođaja uz veliki napor i stimulaciju zaposlenih i sobstvenih sredstava. Babice imaju platu oko 100.000, što je veoma dobro i značajno. Tako da, ona priča o ginekološkom nasilju, mislim da je ipak rezervisana za onaj deo štampe koja ne želi progres Srbije. Kad čitate to, onda bi najbolje bilo te od ovih određenih novina, najbolje bi bilo da svi pomremo odjedanput, da umremo, da nam svima bude lakše. Kad sam pročitao doktora Žujevića, koji je lečen u Mišoviću za vreme COVID-a, koji je bio ozbiljno bolestan i koji je brigom i pažnjom lekara se vratio na svoje radno mesto, sad misli da je potrebno da kaže da je Mišović elitna ustanova u kojoj ne može svako da bude primljen, jer se jednostavno neko njemu nije javio na telefon, ja sam ih uputio na Viber grupe svih zdravstvenih ustanova gde se prepucavamo tokom noći, ali svi su hospitalizovani. Nema ni jednog pacijenta koji nije dobio, ne. Kad se govori o tome da je pao sistem i da je pukao sistem, da kažem da je 13 vozila hitne pomoći došlo u školu Ribnikar. Danica to zna bolje od mene. Ja sam imao sreću da ne moram da dođem tamo i da ne vidim te tragične scene koje su oni videli. I ona, i Bata Gašić, a naročito Bane Ružić, koga je to definitivno izuzetno pogodilo. Tako da, prva hitna pomoć je došla za dva minuta. To su ljudi koji su apsolutno heroji. I kad se bude govorila, radila radna grupa o hitnoj, o medicini, u toj moraju budu prijatelji hitne medicine. Jer ja, dok dođe do mene, dug je put pacijenta, da, preko hitne pomoći, preko šaltera,
preko ovoga, zato kažem ono, zakazivanje, veoma je znači, meni je lako, mnogo je teže onom lekaru hitne pomoći na vojnom putu u Zemunu, u mraku, da intubira nekog pacijenta ili da, kad mu rodbina leži na leđima. Ja sam s pacijentom samo operacioni sali, ja nemam tih problema. Drugo, oko ovih diplomaca. Mislim da je ova ideja medicinskog fakulteta u Beogradu dobra, da ne bude samo visoka srednja nata. U svijetu, da su to i socijalizovane osobe, da li su to ljudi koji su stvarno posvećeni toj profesiji, da li mislim da je to veoma, veoma dobro. Mi imamo od tih diplomaca koji su primljeni, pa budimo pošteni, 50-50%. Mislim, nismo presrećni. Mnogo više volimo ako možemo nekoga da pratimo njegov razvoj, da budu tu, ne da se ponižavajuće volontiraju beskonačno, što toga više i nema. Sad se vrlo lako, ćemo i to da kažemo pošteno, nikad se lakše nije zapošljavalo u zdravstvenom sistemu. Ja ne znam da li, osim što stalno svi žele ginekologiju, dermatologiju i očnu. Inače, mislim da je ovo zaista, mogu da kažem da mnoge stvari ovde koje su pokrenute, apsolutno podržavam da ovaj odbor, između ostalog, verovatno zahvaljujući, ne zahvaljujući, nego sigurno i Darku Laketiću, bitno odudara od atmosfere koja je u skupštinskoj sali. Apsolutno. Odudara svojim ozbiljnim pristupom, međusobnim poštovanjem narodnih poslanika, držanjem dnevnog reda, priča o tome što jesu zaista objektivne teme, bez, kao što je bila ozbiljna analiza budžeta RFZO-a oko rebalansa, na tome na kraju krajeva je to i ministarka isto, na tome žena insistira, da se zna gde je svaki dinar. I iz kredita koji će ovaj narod da vraća sledećih decenija, a iz ovih sadašnjih stvari. Tako da, ja mislim da i s tim što bi ja isto voleo da imamo sastanke ovog odbora jednomesečno, bez ovog, naravno, ovog letnjeg skupštinskog. Jer ako sedim tamo u sali, slušam po 10 sati stvari koje realno nemaju veze sa životom svoje, da se samo mislim da bi mnogo bolje bilo, čak i mi, čak i ovako, i bez, možda bi ministarstvo nešto značilo, kraj krajeva, da ima podršku i oko ovih stvari sa finansijama i svega toga, znam da nije jednostavno. Hvala. Hvala puno, profesore, na tim rečima i apsolutno sam saglasan, potrudit ćemo se da i sednice budu... Dobra nam je bila kafa, dobro sad. Pored Laketića i ljudi koji iz opozicije sede u ovom odboru su konstruktivni i sigurno da je sve veliko. Hvala na tome. Hvala na tome. Svakako ćemo da se usaglašavamo oko datuma, oko termina i imat ćemo češće sastanke. Odlično. Reč ima Dejana Vasić, koleginica. Izvolite. Hvala vam puno. Moram da pozdravim prvu ministarku. Zaista jedan divan izveštaj. Ulivate poverenje, a sa svim ovim što ste i do sada uradili, vi ste to i opravdali. I u uslovima koji su zaista bili onako iznenađujući i traumatični za sve nas. Ono zbog čega sam se ja javila jeste, zato što sam čula u više navrata reč o psiholozima, ja sam psiholog, i drago mi je što ste rekli, gospodine Radojičiću, da ste se zalagali, vidim i ministarka također, za uvođenje zapošljavanja većeg broja psihologa. I mislim da je to, s obzirom da imam 20 godina karijere, znam koliko je to neophodno, pogotovo za kategoriju dece. Naravno i na drugim odeljenjima, i na odeljenjima onkologije, i na odeljenjima drugim gde su teški pacijenti, takođe je jako bitno da postoje psiholozi. Sviđa mi se što ste napravili razliku zaista psihijatra i psihologa, znamo i zašto je to važno. A ono što sam ja primetila u ovom celokupnom procesu i kada sam pričala negde na raspravi u Skupštini, ja sam u stvari htela da negde skrenem pažnju na to da mi je jako drago što sam videla da svi psiholozi koji su se uključili jesu stručni, da rade sa decom, što mi znamo da
posebne edukacije idu pri završenom fakultetu u radu sa decom. I to je jako važno da znamo da su deca osetljiva kategorija i da iziskuju određene edukacije. Još ono što sam htjela da kažem, što mi se sviđa, što vidim da se vodi računa, kada govorimo o psihoterapiji. Psihoterapeut po našem zakonu može i mora da bude ili psihijatar ili psiholog. I to je tačka. Danas, znači, svi ostali psihoterapeuti, samoprozvani, jesu ljudi koji su završili bilo koji fakultet i možda 3-4 godine određene edukacije. Generalno, društvo psihoterapeuta jeste podnelo nacrt zakona da se to izmeni, da i oni budu priznati kao zanimanje. Mada se struka buni i ja se slažem i smatram, s obzirom da sam prošla i to, prosto me zanimalo da vidim da li neko ko nema završen fakultet psihologije ili psihijatar može, da li je usposobljen dovoljno se bavi time i zaista mislim, pogotovo u ovakvim situacijama, drago mi je što je ministarka to uvidela i njen tim i što su zaista došli stručni ljudi koji će se baviti ovim posttraumatskim stresnim poremećajem. To je toliko važno, jako malo smo pričali o tome u našim raspravama, a mislim da to treba da se istakne kao jako važno što su došli stručni ljudi, što stručni ljudi rade sa decom i roditeljima. Hvala vam puno. Deo tima za Slažem se. 10 minuta su iskoristili, kolega. Hvala puno. Reč ima koleginica Ilić Stošić, Miljana. Poštovana gospođa ministar sa saradnicima, kratko, samo ušli smo u treći sat ovog sastanka, što inače nije uobičajeno, ali je prosto inspirativna. Gospođa ministar i njene saradnice, tema je inspirativna. Ja samo da se zahvalim ono što kaže zbog one lepe atmosfere koju opet diktira ministarka sa svojim timom na ovom odboru, što kažu, zdravlje nema političku boju, zdravlje je nešto što se tiče svih nas. Takvu jednu praksu uvodi gospođa Danica Grujičić i u skupštinsku salu. Prosto svi smo mi iznenađeni koliko je poštuju i oni sa druge strane koji nisu na našoj strani. Prosto to je tako. Hvala vam za sve ovo što ste uradili i hvala vam za ovakav izveštaj iscrpan, jer ja sam u trećem mandatu poslanik, mi nikad nismo imali ovakvu saradnju i ovakve izveštaje i prosto možemo da pitamo, možemo da kažemo, može vi nas saslušate, mi vas saslušamo, prosto komunikacija je fenomenalna. I kolegi Zečeviću da kažem, vi ste prošlog puta postavili pitanje urologije kliničkog centra Kragujevac, da znate da je krenula rekonstrukcija. Jeste, to je nešto za prvu pomoć, jeste, kako ne, i da smo ušli u taj, da naglasim da je klinički centar Kragujevac ušao u fazu projektovanja, da je, šta znači kad se radi pošteno i korektno, predviđeno bilo 138 miliona za projektovanje, oni su napravili ugovor za 82 miliona i ostalo para da se još nešto projektuje, što nam je vrlo bitno. Znači, kad se hoće i kad se može i kad se radi pošteno dobro i za interes naroda može se. Znači, bili ste u pravu. Bili ste u pravu za urologiju, a inače i za profesorku, sve ste bili u pravu. Eto tako. Hvala vam da ne zadržavam više odbor, treći sat teče. Hvala puno. Kolega Obradović? Odlično su se replike za konstruktivnost i vremena. Hvala na tom. Dakle, čuli smo sve diskutante. Dakle, ono što je bilo bitno, apsolutno je sve pomenuto i sada dajem reč. Samo molim gospodine iz službe da... Ne, pritiska se tu. Dođite samo da se prijavi za reč. Izvolite, imate reč. Kad se mi isključio, još jednom samo, izvinite. Poštovani kolege i narodni poslanici. Ne, evo, u redu. Sad se čuje. To je to. Poštovani kolege i poštovani narodni poslanici, pre svega hvala vam na lepim rečima i hvala vam zaista na konstruktivnoj diskusiji. Vama, gospodine Obradoviću, veliko hvala što ste postavili pitanje ovih vozača. To je nešto
što smo vi tražili da im se poveća plata još u decembru mesecu prošle godine, nažalost obilo nas Ministarstvo financija, tako da za dalje zahtevi su opravdani, to su minimalci. Slažem se sa vama da nije sve jedno da li postoji jedna intervencija ili postoji više intervencija, ali ono što nemaju ljudi u Beogradu, a imaju ljudi po unutrašnjosti, to su duge vožnje kada treba da se vozi kritično bolestan pacijent daleko od čak i nekog kliničkog centra, između kliničkih centara, između sekundarnih zdravstvenih centara, i oni zaista imaju veliku odgovornost, pogotovo kad je to neki kijamet i kad je to s jedne strane njih medicinski radnici koji su u pratnji požuruju, s druge strane oni moraju da vode računa o bezbednosti svih koji su u kolima, tako da mi smo to tražili, Ministarstvo financija nas je odbilo. Ja moram da kažem da smo 3 ili 4 puta takav zahtev dobili od kancelarije predsednika. I uvek smo odgovarali isto da moraju da se jave gospodinu Sinišu Malom, odnosno Ministarstvo financija, koje je imalo neko svoje obrazloženje, da će se onda i drugi buniti. Mislim da to obrazloženje, kad je u pitanju zdravstvo, ne drži vodu i da bi zaista tim ljudima trebalo, ja sam to automatski, čak je bio jedan čisto sastanak sa sindikatima vezano baš za to. Prema tome, njima definitivno treba. Što se tiče ovih porodilišta, ja moram, isto mislim kao koleginica Macura, da zaista mislim da su to pojedinačni slučajevi. I evo, prošle godine je bilo 60.555 porođaja, a do sada, znači do 20. juna ove godine, već 31.000 porođaja, ako se ovako nastavi, imaćemo više beba ove godine, pa par stotina, opet je dobro. Što se tiče bolnica, situacija je sledeća. Mišelu, moram da proverim da li je već pripada Kliničkom centru Vojvodine. Batajnica pripada. Dobro. Znači, tu će morati da Klinički centar Vojvodine opredeljuje sredstva i da vide, jer vi znate da ingerencije Ministarstva zdravlja su minimalne kada je u pitanju zdravlja na području autonomne pokrajine, da sve pripada Pokrajinskom sekretarijatu za zdravstvo i oni će videti šta će sa tim dalje biti. Ono što smo mi već počeli da radimo u Batajnici, to je opredelili smo onaj deo, tu su 3 bloka ukupno zgrada, prvi deo su 150 kreveta za produženo bolničko lečenje, za palijativu i za određenu vrstu intervencija. Nije palijativa samo onaj koji umire, palijativa je onaj ko me treba 2-3 dana dati infuziju i vi posle ne vidite tog pacijenta, 3-4 meseca on bude dobro. Znači, naleti kriza, pa čak i od onih pacijenata koji imaju progresiju svoje bolesti, ali se nalaze u redaktivno dobrom stanju. Zašto samo 150, da vidimo kojim će se brzinom puniti? S druge strane, molim vas da ne mešamo palijacije i staračke domove. Alzheimeri se ne mogu tu lečiti. Ne može neko ležati u bolnici, jer to je bolnica, ne može ležati 5 godina. Znači, mi najbolje znamo, dokle god je pacijent pokretan, problem nastaje onda kada on nije pokretan. Nekada od nepokretog pacijenta dobrim intervencijama možete da napravite i pokret. Ali ne može neko ležati u bolnici 5 godina, 10 godina, 15 godina. I tu zaista mislim da mesta imaju privatne ustanove i da oni treba, pogotovo kad su u pitanju onkološki pacijenti, jer onkološki pacijent košta ne samo državu, košta celu porodicu. I sa njima možda država može da napravi, pa da deo sredstava plaća država, a deo sredstava porodica. Ne treba ljudi da umiru po kućama, tu se potpuno slažem. Zašto produženo bolničko lečenje? Vi imate sad situaciju, imate jednog pacijenta koji je traheotomisan, ima gastrostomu, koji leži 7 meseci u urgentnom centru. Ne može da leži u urgentnom centru duže od 2 nedelje. To nije više urgentni centar. I naravno da takav pacijent koji dugo leži u intenzivnoj nezi, on ima respirator, ali on treba da bude u toj intenzivnoj nezi produženog bolničkog lečenja. Šta se dešava što vidimo mi lekari iz iskustva? Vi imate pacijenta koga ste vi, bio je kritično bolestan i sad se oporavio do jedne određene trenutka. Pacijenti koji su imali politraumatizam, pacijenti koji su imali probleme sa kontuzijama mozga i tako dalje, oni nisu sasvim svoji. I sad kad vi njega pustite kući, on vam se za 5 dana vrati, jer niste prethodno objasnili familiji da mora da pije, da mora da jede, da mora da ima stolicu, da mora, i on dođe sa 40 ureom. Tih još 1-2 dana treba, pogotovo starijim našim sugrađanima,
da on stvarno stane na noge i onda je to potpuno druga situacija da ide kući. Zato je potrebno produženo bolničko lečenje i ovi ljudi kojima je potrebna respiratorna potpora, koji ne mogu bez respiratora, koji leže dugo, koji se jednostavno ne oporavljaju, ne treba da leže u urgentnim centrima i u tercijarnim zdravstvenim ustanovama, upravo treba da leže, a Batajnica ima i uopšte ove COVID bolnice imaju fantastične intenzivne nege. Ko nam je potreban tu? Potrebno su nam određeni intenzivisti ili internisti, ali ogroman broj medicinskih sestara. Jer vi ćete i komplikacije kod tih pacijenata izbeći, ako se oni redovno okreću, ako se kupaju, ako se nahrane na vreme, ako se napoje na vreme, nema tu mnogo terapije, da se razumemo. Znači on može sve što mu je potrebno da dobije ga na gastrostomu ako ne može da guta, aspiracijom se eliminiše. Znači potrebna je dobra fizikalna terapija i tu nam trebaju ogroman broj fizioterapeuta i fizijatara. Ali to mora opet ekonomski da se obračuna. Mi ćemo verovatno ući u ovih 150 kreveta i onda ćemo jednostavno videti. Nećemo mi konzervirati zgrade ako vidimo da nam treba 500 kreveta, to nam posla. Ali ako je dovoljno recimo 250 kreveta, mi ćemo konzervirati onaj deo bolnice koji se ne koristi u tom trenutku. Ogroman broj ljudi je prošao tuda. Nekoliko desetina hiljada ljudi. Znači, ta bolnica je građena za kritično ugrožene pacijente. Zašto mora da ide rekonstrukcija? I mi smo sada upravo u pregovorima da se, to čak nisu velika ulaganja, da se napravi jedna humana bolnica za takve pacijente. Da ne misli svako ko je došao u tu bolnicu, sad sam ja došao ovde da umrem. Ne. Da ima neka biljčica, da ima televizor, da ima svaka soba toalet i pošto naša bolnica pripada još uvek vojsci, jer je na vojnom terenu građana, mi ćemo se dogovoriti sa Vučevićem, mi smo već trebali da imamo sastanak u vezi toga koji je on inicirao, međutim dešavanja na Kosovo i Metohiji su zaista vrlo problematična i mislim da svaki građanin Srbije prvo treba da pomisli na te nesretne naše ljude koje hapse i love kao zečeve po Kosovu. Znači, to je najveći problem u ovom trenutku. Sve drugo, sve naše svađe, svi nekakvi problemi, ja ovaj uradio, ovaj uradio, ono, treba u ovom trenutku stvarno da budu skoncentrisani na te ljude dole, da se tom našem narodu dole pomogne. Za mene je to najveći problem. Sve ovo drugo ćemo rešiti. Što se tiče farmakomafije, ja ih ne bih nazvala tako, to su naši partneri, da tako kažem, bez njih jednostavno ne možete, oni proizvode lekove. Ali u pravu ste. Ja sam čak nekada razgovarala sa ljudima iz naših fabrika da nekakve te jeftine lekove i citostatike i standardnu terapiju koja se pokazala kroz 30, 40, 50 godina proizvodimo, oni sad imaju svoju politiku, oni su sad privatizovani, ali imamo mogućnost, imat ćemo mogućnost po novom zakonu koji se sada sprema o lekovima, da pošaljemo i našu inspekciju, tu moraju određene zakonske promene da se naprave ili da se naprave međudržavni ugovori i ja evo pozivam vas da utičete na vaše kolege ovde, odbornike, da se ti međudržavni ugovori sa Kinom, sa Rusijom, sa Indijom verifikuju u Skupštini jer oni imaju veću snagu nego zakon. I onda mi smo potpuno pokriveni legalno. I verujte mi da čitavo zakonodavstvo u vladi Srbije sada radi na tome da se zaista našem tržištu obezbedi. Svuda će biti deficit i to je evidentno sada postalo posle COVID-a, svuda, ali će se Evropska unija nabavljati za sebe i oni će međusobno deliti, a za nas ako nešto ostane. Mi to ne smemo da dozvolimo i to smo pokazali, bolje smo se snašli od njih u COVID-u. I mogu vam reći da su ovi ljudi iz Svetske zdravstvene organizacije, a to je, kažem, vrh njihove birokratije, zaista odali dužno priznanje našem predsedniku. Kako je odreagovao i na koji način se uključio i tako. Što se tiče vakcina, nekoliko studija je bilo. Ja vam ostajem dužna da vam dam spisak studija koje su pravljene. Kohorte su bile na po 300 pacijenata i u Italiji i kod nas. I evo rezultat italijanske te studije koja je rađena 2021. godine. Znači, oni su radili samo mRNA, to je ova Pfizerova vakcina, 98% je bio smanjen rizik od komplikacija nakon druge doze. A gledani su podaci u odnosu na pol, uzrast i komorbiditet. Komorbiditet, to su one prateće bolesti koje ima svaki stariji pacijent. A smanjenja rizika nakon prve doze, sad to verovatno zavisi od pacijenta do pacijenta, od 55 do 95%. Znači, rizika ne samo oboljevanja, nego i teške kliničke slike. Mi smo imali ispitivanje, ovo naš institut za mikrobiologiju je radio. Batut je radio, da, nakon booster doze,
Znači, sve vakcine su bile efikasne, kako u kombinaciji međusobnoj, znači gledana je efikasnost Pfizera, Sinopharma, Sputnika, AstraZeneca i merenje nivo antitela, tako da je efikasnost njihova posle druge doze ili u kombinaciji bila jednaka. Znači, niste morali da primate samo jednu vakcinu, mogli ste i kombinaciju. Ali vam ostajem dužna spisak svih kliničkih studija koje su rađene vezano za efikasnost. Ja znam za jednu studiju, isto su Italijani radili, jer su u početku dobijali i Sputnik i Sinopharm i posle toga Pfizer, i oni su efikasnost svih tih vakcina, i pokušat ću da nađem i tu studiju, pa ću vam dostaviti. Što se tiče ivermektina, bilo je priča da je efikasan, međutim nikada nije urađena, koliko ja znam, ali to ću proveriti, klinička studija koja je dokazala njegovu efikasnost, kao što su dokazali ovde da je smanjen rizik oboljevanja, komplikacija, teških kliničkih slika i tako dalje. Eto, to, ostaje vam to dužna, to ću sad zadužiti ove moje na fakultetu. Što se tiče, to su bila vaša, ako se ja dobro sećam pitanja, kolega Zečević, potpuno se slažem, nije propala porodica, mogu da vas utešim. Znači, ljudi kada se nađu, posebno kod nekoga ko je bolestan, verujte mi, porodice i koje ne govore, u 95% slučajeva svi se skupe da pomogu tom nekome ko je bolestan, posebno ako je teško bolestan. Porodice koje su nefunkcionalne i u kojima postoje sukobi, oni se okreću protiv doktora. I mi jako dobro znamo da te svoje griže savesti, što prema nekome nisu bili pažljivi dok se nije razboleo, onda uvek traže oni više nego što bilo ko može da da u ovom trenutku. Tako da porodice se ipak drže i mislim da ovakve manifestacije kakva je bila sad u Beogradu, pa koja se svake godine održava u Perlezu, evo, prosto pozovite svoje sugrađane i ljude koji su vas birali da idu na takve manifestacije, to su zdrave manifestacije. Što se tiče ubacivanja privatne prakse u fond, slažem se, kad napravimo red u državnoj praksi i sve utegnemo digitalno, onda dolazi na red i privatna praksa, koja se mislim, pokazala se dobro. Ne znam da li se sećate, ali kada je krenula cela priča, ostali su praktično nezbrinuti u velikom broju bolnica, pošto su ušle u COVID sistem, neinfektivni pacijenti, odnosno pacijenti sa hroničnim nezaraznim bolestima, i zaista je privatna praksa podnela dosta tereta i na tome im hvala, međutim nisu svi bili jednako korektni. I mislim da je tu izostala efikasnost države da ograniči cene. Vrlo je bilo nekorektno, recimo, snimanje skenera pluća, u jednom trenutku je to grunulo, pa smo se mi lekari u medijima izjašnjavali protiv toga i onda su malo normalizovali cene, ali to recimo ne sme da se dešava. Što se tiče, Zoki, hvala ti veliko, Tiršove 2, evo da ti kažem, to opet vi možete da pomognete, znači na poslat je zakon o ratifikaciji kredita banke koja kreditira Tiršovu 2. Inače, sve je spremno, znači onog trenutka kada vi ratifikujete taj zakon, molite, Darko, da tog trenutka oni raspisuju tender. Znači, sve je pripremljeno. Sve je pripremljeno. Što se tiče, ja znam da si ti idejni tvorac i ako ništa drugo, ja ću da gledam da te Ministarstvo zdravlja angažuje za praćenje tog projekta. Ako se slaže. Odlično. To jeste. Čisto, mislim, nije meni važno da je ovaj projekat ide dalje, nego da se vidi osnovna ideja. Tako je, tako je. I drugo, evo, obećavam ti sva dečija odeljenja Kliničkog centra prelaze u Tiršovu 2. To je pitanje. To je ono što se treba kaže. Znači, to nije samo deo obećanja, to je deo... To mora da bude. Ali to je pitanje razgovora, jer tamo nije planirano. Naći ćemo načina. Ja sam razgovarala već sa ovim ljudima iz javnih ulaganja i ORL. I super je što si pomenuo da deca što manje borave u bolnici. Masa stvari je sada, intervencija se izvodi ambulantno. Znači, dnevne bolnice su te na kojima treba da insistiramo svi. Nema potrebe da neko leži u bolnici ako zaista ne zahteva neku određenu vrstu nege i pomoći. Prema tome, evo, molim vas, ratifikacija, a onda će početi rekonstrukcija neurohiruške klinike zajedno sa Tiršovom 2, tako da, eto, moja prosto molba da to što pre stavite na dnevni red. Što se tiče tvoje komentare, jesu, očekivanja od lekara su sve veća i veća, ljudi čitaju svašta po internetu, dokazane, nedokazane stvari, mislim da će nam mnogo, bar nama u tercijalnoj zdravstvenoj zaštiti, olakšati Biofor
i mogućnost da sama Srbija proizvodi lekove koji su personalizowana medicina. I zaista sa naukom se treba povezati. Naravno, pitanje zaštite podataka, koja mora biti perfektna i mora se tačno znati koji naučnik može da dođe do podatka. Podaci će biti šifrovani kada su u pitanju ime, prezime, stanovanje i tako dalje. Moći će da imaju ove generalno podatke. I jako je tu važno posebno ove genetske bolesti, tipa neurofibromatoze, tuberozne skleroze, von Hippel-Lindaua i tako dalje. IZIS potpuno se slažem, mi sada radimo na našem IZIS-u. S druge strane, ako spustimo očne uz odgovarajuću opremu, ja kažem, ti ljudi koji rade u domenu zdravlja moraju biti dobro opremljeni, nije to toliko skupo, verujem. Očna, ušna, neurolog, psihijatar, ne mora svuda neurolog da bude svaki dan. Ali zašto neko ne bi došao da mu se plati, zašto ne? Umesto da ide da radi privatno, pa neka dođe subotom ili nedeljom, neka odradi, ili neka mu se računa to što će otići u dom zdravlja kao njegov radni dan. Neka tako isplanira iz neke sekundarne bolnice. Šta se meni dopalo u Kruševcu? Vama je bolnica preko puta doma zdravlja. I onda da ne bi duplirali, oni su sve specijalističke službe spustili u dom zdravlja, nema problema za zakazivanje. Prema tome, saradnja, zdravstveni centri su razbijeni i verujte mi, u pojedinim sredinama napravljeni su smrtni neprijatelji. Bolnica, doktori u bolnici, doktori u domu zdravlja. Mora se to, tamo gde je u jednom gradu dom zdravlja i bolnica, gde vi za 5 minuta možete stignete do bolnice, pa neću da čujem kakva svađa. To mora biti zdravstveni centar. Ali isto tako moramo računati, recimo Nova Varoš, Sjenica, Tutin, oni su daleko od bilo koje bolnice. Njima po onim brdima treba neki put 2-3 sata da stignu do prve bolnice. Da li će to biti Novi Pazar ili će to biti Užice. Znači, mi tim domovima zdravlja moramo ostaviti mogućnost da imaju nekakav stacionar. Da bi mogli da se orijentišu zašto u gluvo doba noći da šalju nekoga u bolnicu. Prema tome, to je ona racionalizacija o kojoj govorim. Ja nisam zato da se bolnice ruše. Ali nemojte da zidamo nove ako ove nisu iskorišćene. A u pojedinim bolnicama, verujte mi, iskorišćenost poslovnog fonda je 20%. Znači, dajte da onda tu stavi i svuda je, verujte mi, onkologija ovako, nefrologija i dijaliza ovako, psihijatrija ovako. Mi moramo napraviti i porodilišta, naravno, kao prioritet, ali mentalno zdravlje, evo sad se pokazalo, te bolnice gde su smešteni ti ljudi, oni moraju da izgledaju zaista kao, ajde, hotel sa 4 zvezdice. Moraju, jednostavno, to su standardi 21. 22. veka. Naravno da ne mogu sve bolnice odjedno, ali deo po deo, to mora da se uradi. To sigurno mora da bude u nekakvom dugoročnom planu Ministarstva zdravlja. Sandra, ja bih jako volila da tebe uključim u ovu psihijatriju u zajednici. Ako si voljna da se priključiš celom timu, imenovana je nova republička stručna komisija, mislim da su ljudi korektni i da može tu zaista dobrih stvari da se... Ja sam nešto videla rezultate u Italiji, oni su zaista onako impozantni. Apsolutno ćemo pripremiti Aleksandru Vlačić, ona je moj direktor uprave za biomedicinu, pripremit ćemo je za javno slušanje. Dostupnost zdravstvene zaštite će biti onda kada tamo gde imamo selo ili nekoliko sela, gde na jednom mestu gravitira 5 do 7 hiljada stanovnika, bit će zdravstvena ambulanta sa stomatologijom. Molim vas, mi moramo vratiti stomatologiju. Kad pogledate sada, ovi ljudi koji imaju male penzije imaju pravo na besplatne proteze i odete recimo u neko selo, svima osmeh holivudski, a ovi mučnici imaju 40 godina, trči zub. Mislim, to je jednostavno tako. Tako da stomatologiju moramo vratiti. Sad, da li stomatolog mora i u selu da bude u toj ambulanti svaki dan ili svaki drugi ili svaki treći, to će biti stvar procene. I naravno, preventiva. Od dečijeg doba decu treba vaspitavati da se ne plaše stomatologa, da se ne plaše lekara, da se ne plaše da se obrade nekom psihologu ako im je potrebna nekakva podrška, ako imaju problem u porodici. To jednostavno, i ja bih volao da imamo i porodičnog apotekara, jer ono neće uvaljivati ono što je skupo samo da bi prodao i zaradio. Mislim da sam za palijaciju odgovorila, evo sad se javljaju, palijacija je takođe bila jedna među volonterskim specijalizacijama koju niko nije uzeo. Teško je raditi sa odlazećim pacijentima, ali verujte mi, palijacija je i produženo bolničko lečenje. U perspektivi, u današnje vreme, kada vi možete da pozovete nekoga i video poziv da postoji, to moramo uvesti u pozive za hitnu pomoć, gde ćete onda lekar koji na telefon može da vidi pacijenta i da onda bar tako odluči da li je potrebno hitno zvati ili će doći za 2-3 sata neko. To mora.
Jeste. Kriterijumi za diplomce, potpuno se slažem s tobom. Srednja ocena, mislim, to smo videli na fakultetu, ali mislim da je to jedini medicinski fakultet uveo i ja ću sada tražiti da to uvedu i ostali fakulteti. Ja nisam zato da volontiraju i sestre i lekari i evo ovo što su deca pobunila za staž, malo sam ih izgrdila jer nisu mislili na sestre, mislili su samo na lekare i sestrima i lekarima. U moje vreme ja sam primala minimalac kao stažista, ali sam i radila. I mi znamo kako se obavlja staž, znači da bi neko dobio platu, taj stažar zaista mora bude u domu zdravlja i tih 6 meseci iskreno insistirat ćemo na tome da budu upravo u domu zdravlja. Znači, moraju da vide kako funkcioniše opšta praksa, jer to im je mogućnost i da nauče farmakopeju, i da nauče zakazivanja, i sve procese, i da znaju šta smeju, šta ne smeju, ali verujte mi da će se ingerencije lekara opšte prakse povećavati. E, ali će se broj pacijenata koji su dužni u toku dana, ne može bude 40. Ovi ljudi na aerodromu, recimo u Kragujevcu, imali su 60 dnevno. I onda naravno da ne radi niko privatno. A ovi koji su odmorni, ja se pitam šta su radili pre podne. I mislim da su najpošteniji ovi koji su opredeli ili jedno ili drugo. I pripremamo zakon o zdravstvenoj zaštiti. Znači logopedi, fizičari, molekularni biolozi, psiholozi, svi oni koji rade u zdravstvu treba da budu prepoznati kao zdravstveni radnici. To je član, čini mi se, 144 hrvatskog zakona i mi ćemo ga iskopirati i mislim da je to potpuno u redu. U zdravstvenim ustanovama takav je sada zakon da odgovornost od odgovornost nosi lekar i on zato mora imati nešto veću platu, ali to ne sme biti duplo veća. Da recimo imate fizičara koji je završio na elektrotehnici fiziku, bez koga ja ne mogu da uradim ni jednu radioterapiju koji ima platu srednje medicinske sestre sa srednjom školom. Eto, ja se nadam da sam dala neke odgovore. Hvala veliko na odgovorima. Dakle, ono što bih želeo da naglasim kao takođe veoma značajno pre nego što zaključimo ovu tačku dnevnog reda i odnosno pre nego što stavim na glasanje, jesu dve stvari koje su ovde pomenute od strane ministra. To je pre svega činjenica da Torlak mora da bude stavljen u funkciju. Znači, sam sam kao pomoćnik ministra zdravlja insistirao da Torlak mora da bude najeminentnija institucija koja se bavi proizvodnjom vakcina u Evropi. U skladu sa celokupnom situacijom u svetu, u skladu sa potrebama ne našeg samostanovništva, već govorimo o svetskoj populaciji, u skladu sa našim odnosima sa državama koje su tehnološki mnogo odmakle, mislim da Torlak zaslužuje adekvatno mesto. Što se tiče Zavoda za javno zdravlje, to je druga bitna stvar, finansiranje Zavoda mora da se menja. I svaki region mora da ima Zavod. Za vreme COVID-a, znači ja sam svedok kako je funkcionisao taj sistem u regionima gde nije bilo Zavoda. Znači, odgovor instituta koji su imali nadležnost nije bio adekvatan. Uzmite pa proverite, recimo, mortalitet, smrtnost od korone u tim regionima u odnosu na druge regione koji su imali svoje Zavode. Odgovor u smislu adekvatne usluge i tako dalje. Ali to je jedna tema za razmišljenje gde mora brzo da se razmišlja i gde zavodi moraju da nađu svoje mesto u sistemu. Jer trećinski način finansiranja ne pruža zavodima šansu, ne da napreduju, nego za opstanak. Ja sam isto tako kao pomoćnik ministra sektora za javno zdravlje insistirao na izmeni. Međutim, kada se pomene stavljanje na budžet broja radnika, uvek postoji problem. Zato što je neophodno da se obezbede značajna sredstva. Ali, tu ima mnogo mehanizama o kojima treba razgovarati i neka to bude tema, recimo, za jednu sednicu odbora. Spremni materijal. Odlično. Pa to je fantastično, onda, ako je tako. Spremni materijal. Tako da, eto, to sam smatrao značajnim da prodiskutujem i da ne dužim dalje. Molim odbor da se izjasni da li prihvata informaciju o radu Ministarstva zdravlja za period januar-mart 2023. godine. Izvolite, izjasnite se. Pokrenite samo glas. Izvinjavam se. Evo sad će. Sekunda samo. Dobro, onda ćemo da aklamacijom da se izjasnimo ako ne može. Nema potrebe da... Vidite da tehnologija nekad nije dobra. Tako da... Predlažem da se izjasnimo...
podizanjem ruke. Ko je za usvajanje izveštaja Ministarstva zdravlja? Molim vas, prebrojite samo glasove. Božan. Da, da. Prebrojite, molim te. Ti vidiš bolje. Ugoti se. 12. Od 13 prisutnih. Konstatujem, dakle, da smo kao odbor, saglasno članu 229 Poslovnika Narodne skupštine, razmotrili informaciju o radu i istu prihvatili, o čemu ćemo podneti izveštaj na zasedanju Narodne skupštine. Zaključujem tačku 1, prelazimo na tačku 2, to je razmatranje predstavki građana i organizacija. Mi imamo radnu grupu koja se bavi predstavkama, dakle, i ona je formirana u sastavu dr. Marko Bogdanović, Svetlana Milić i Đorđe Đorđić. Naša radna grupa je razmotrila predstavke upućene u ovom odboru i pripremila je predlog za njihovo rešavanje. Sada dajem reč izvestiocu, to je Svetlana Milić, da pojedinačno o svakoj predstavki pre svega govori o predlozima radne grupe za njihovo rešenje. Samo pre nego što vama dam reč, pre nego što vama dam reč, da li ministar ima spisak predstavki? Nema, samo poslanička pitanja. Ne, evo imate, dobit ćete i spisak predstavki, znači, kolege su dobili u materijalu. Izvolite, koleginice, imate reč. Evo, uključen vam je mikrofon. Poštovanje svima i hvala na datoj reči. Pozdrav za direktorku Grujičić i njene saradnice i naravno svim poslanicima, kao i predsedniku našeg odbora. Predstavke građana i organizacija primili ste, uvaženi poslanici, na mail i verovatno iscrpan izveštaj pročitali, tako da ja bih samo izvestila da mi imamo 28 predstavki sa dve dopune koje smo dobili juče. Imali smo i 29. predstavku, to je klinika Laza Lazarevića, ali je ministarka rešila problem u klinici, tako da smo tu predstavku eliminisali iz ovih predstavki građana i organizacija. Što se tiče predstavki koje su danas na dnevnom redu, dr. Marta Veličković se obratila Odboru za zdravlje i porodicu, a predlog naše radne grupe je da zaključio je da predstavku imenovane treba dostaviti Medicinskom fakultetu Univerziteta u Beogradu na dalju nadležnost. Ja ne bih čitala sve, jer iscrpan je izveštaj, pročitali ste sve u materijalu. Druga predstavka odnosi se na spomenutog i danas spomenutog Dejana Zejnulu, Pokret pravo na život Meri, gde je odbor pročitao i njegovu predstavku i dopunu koja je juče stigla, odnosno radna grupa, i predlog naše radne grupe je da se predstavka Dejana Zejnule, Pokret pravo na život Meri, dostavi Ministarstvu zdravlja, odnosno ministru, na dalju nadležnost. Treća predstavka je gospođe Dragane Hinić iz Novog Banovca, koja takođe ima dopunu koja je stigla juče, i uvrštena je u ovu predstavku, odnosno dopunu predstavke, gde je odbor zaključio da predstavku Dragane Hinić treba dostaviti Ministarstvu za brigu o porodici i demografiju, Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, odnosno sektoru za zdravstvenu socijalnu zaštitu, sa molbom da odbor hitno izveste o postupanju u konkretnom slučaju, polazeći od zakonskih odredaba iz porodičnog zakona. Četvrta predstavka podnosi je dekan Medicinskog fakulteta, profesor dr. Lazar Davidović. Ova predstavka je specifična, odnosi se na napade profesora, lekara i zaposlenih koji rade na institutu profesor dr. Đorđe Jovanović. Te je predlog radne grupe, odnosno konstatacija radne grupe je da odbor osuđuje bilo koji vid napada na zaposlene u zdravstvu koji obavlja izuzetno težak i odgovoran posao od strane nesavesnih pojedinaca. Peta predstavka podnosi je Danijel Milenković iz Prokuplja,
ona je rešena, tako da kažem. Tako, ona je rešena i ne bismo, jeste, da. Radi uplatio sredstva za tako je. Šesta predstavka. I to za šestu predstavku da kažem, tako ja sam lično razgovarao sa ministarkom, ona je operisala i pošto da zaštitimo i prava pacijenta o podacima, da. Rešena je, u tom smislu treba, ona očekuje poziv za neko novo lečenje i tako. Uglavnom, predstavka je rešena. Podnosilac predstavke je Društvo za cerebralnu i dečiju paralizu Ana Antonijević. Predlog radne grupe je odbor ne raspolaže finansijskim sredstvima i predstavku treba dostaviti gradu Kragujevcu i Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja na dalju nadležnost. Podnosilac predstavke osme je Slavko Petrović, gde je predlog naše radne grupe da se predstavka dostavi Ministarstvu zaštite životne sredine, odnosno inspekciji za zaštitu životne sredine na postupanje i poduzimanje mera iz svoje nadležnosti obzirom na zakonske odredbe. Podnosilac Dimitrije Softić iz Beograda, predlog radne grupe da se podnosilac predstavke poziva na zakon o pravima pacijenata i da treba objasniti svojstvo osiguranog lica prema važećim propisima i zakonu o zaštiti o pravima pacijenata, zakonu o zdravstvenoj zaštiti, zakonu o zdravstvenom osiguranju. Deseta predstavka podnosi Srpsko lekarsko društvo Beograd. A predlog radne grupe je mišljenje sekcije za higijenu dostaviti Ministarstvu zdravlja, ministru i sektoru za javno zdravlje i programsku zdravstvenu zaštitu kao institutu za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut na razmatranje uz preporuku odbora da se pri izradi navedenih propisa uključe i predstavnici relevantnih institucija koje učestvuju u obezbeđivanju i praćenju zdravstvene ispravnosti vode za piće u cilju zaštite zdravlja stanovništva i uz poštovanje načela javnog zdravlja i opšteg interesa. Sledeća predstavka je podnosilac anonimna predstavka radnika specijalne bolnice za psihijatrijske bolesti Gornja Toponica iz Niša. Predlog radne grupe je da se dostavi ministru zdravlja na dalju nadležnost. Podnosilac sledeće predstavke je Srećko Miladinović iz Mladenovca. Te je predlog radne grupe, odnosno odbor je zaključio da predstavku treba dostaviti Ministarstvu zdravlja i sektoru za inspekcijske poslove na dalju nadležnost. Podnosila sledeće predstavke, doktorka Tamara Stanojević, specijalista radiologije Doma zdravlja Mladenovac. Predlog radne grupe, odbor je zaključio da predstavku dostavi Ministarstvu zdravlja, ministru i sektoru za inspekcijske poslove na nadležnost. Sledeća predstavka, Violeta Pešić-Miletić, predlog radne grupe, odbor je zaključio da predstavku dostavi Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, inspektoratu za rad na nadležnost. U narednoj predstavci primarius dr. Milovanka Jančev obraća se odboru sa molbom za rešavanje njenog problema i predlog radne grupe je da se predstavka uputi Ministarstvu zdravlja sa molbom da se upozna sa materijalom i radom radne grupe za izradu zakona o hitnoj medicinskoj pomoći iz 2017. godine u čijem radu je učestvovala dr. Jančev kao i da imenovanu uključi u radnu grupu za izradu propisa u ovoj oblasti. U narednoj predstavci koju podnosi Ana Jovanović iz Niša, predlog radne grupe je da u pogledu zdravstvenog osiguranja vojnih osiguranika po zakonu o vojsci član 197 zdravstveno osiguranje za osobe koje navrše 26 godina uređuje se zakon o zdravstvenom osiguranju i zakon o zdravstvenoj zaštiti Republike Srbije. Podnosilac sledeće predstavke je Branka Radovanović iz Inđije. Predlog radne grupe je da predstavka se dostavi Ministarstvu zdravlja, sektoru za organizaciju zdravstvene službe na razmatranje. U narodnoj predstavci gospodin Vukašin Vasić iz Beograda se obratio našem odboru i predlog radne grupe je da je potrebno odgovoriti podnosiocu predstavke da je odbor za zdravlje i porodicu radno telo Narodne skupštine koje u okviru svoje osnovne nadležnosti utvrđene poslovnikom Narodne skupštine razmatra predlog zakona i drugog opšteg akta i druga pitanja iz oblasti zdravstvene zaštite, sistema i organizacije zdravstvene delatnosti, sistema zdravstvenog osiguranja, zaštite stanovništva od zaraznih bolesti, proizvodnje i prometa lekova i ostalih delatnosti iz oblasti
zdravlja, odnosno Ministarstva zdravlja, i da povodom konkretnog pitanja podnosioca se ukazuje da članom 14. stav 4. Zakona o zdravstvenoj dokumentaciji i evidencijama u oblasti zdravstva je propisano da je za tačnost podataka koje se nalaze u zdravstvenom kartonu odgovor izabrani lekar, odnosno lekar specijalista iz stava 2 ovog člana. U narednoj predstavci Jovan Simonović iz Zaječara se obratio našem odboru i predlog radne grupe je da obavestimo podnosioca da Narodna skupština nije organ državne uprave i za državnu upravu čine ministarstvo, organi uprave u sastavu ministarstva, te saglasno s tim zahtev podnosioca predstavke je potrebno proslediti ministarstvu nadležnom za poslove građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Podnosilac naredne predstavke je Srpska logopedska asocijacija, koja se obratila Odboru za zdravlje i porodicu, a predlog radne grupe da su predstavnici odbora u sastavu doktorka Nada Macura, doktor Marko Bogdanović, u januaru mesecu ove godine prisustvovali sastanku u organizaciji kabineta potpredsednika Narodne skupštine, kada su zajedno sa doktorkom Jelenom Janković, pomoćnikom ministra zdravlja, razgovarali sa logopedskim predstavnicima navedene asocijacije. Podnosilac naredne predstavke Aleksandra Anđelovski da i predlog radne grupe je zaključio da predstavku dostavimo Ministarstvu zdravlja, Ministarstvu prosvete kao i lokalnoj samoupravi grada Beograda na razmatranju u cilju stvaranja boljih uslova za unapređenje zdravlja dece i porodice koja su suočena sa problemom koji ima gospođa Anđelovski, a njeno dete boluje od celijakije. Podnosilac naredne predstavke, delegacija roditelja čija su deca smrtno stradala na pešačkim prelazima Republike Srbije, naš predlog je da predstavku dostavimo Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, Ministarstvu pravde na dalju nadležnost u cilju razmatranja kaznene politike. Naredna predstavka, profesor doktor, profesor Ilić Slađana iz Žagubice. U narednoj predstavci koju podnosi zaštitnik građana Republike Srbije, predlog naše radne grupe je da, imajući u vidu odredbe člana 49 stav 1 Zakona o komorama zdravstvenih radnika, kojim je propisano da nadzor nad zakonitošću rada i akata komore vrši Ministarstvo za poslove zdravlja, odbor je zaključio da dopis zaštitnika građana sa preporukama Lekarskoj komisiji Srbije dostavi se Ministarstvu zdravlja sa molbom da odbor izvesti o postupanju na osnovu zakona. U narodnoj predstavci, koju podnosi Kristina Bioran iz Novog Pazara, predstavku smo uputili opštoj bolnici Novi Pazar i direktoru doktoru Mehi Mahmutoviću na... Dobro, hvala lepo. U narednoj predstavci Vesna Jocić, direktor Komore medicinskih sestara i zdravstvenih tehničara Srbije. Hvala lepo na ekspeditivnosti. U narednoj predstavci Zoran Radovanović iz Beograda obraća se našem odboru, pri čemu smo, razmatrajući njegovu predstavku, zaključili da predstavku dostavi u Ministarstvo zdravlja, sektoru za organizaciju zdravstvene službe na dalju nadležnost. I naredna i poslednja predstavka, Udruženje Srpski ratni veterani iz odbora Branja. I predlog naše radne grupe u cilju unapređenja društvenog položaja i stvaranja povoljnijih uslova za život i lečenje ratnih veterana, boraca, ratnih vojnih invalida, civilnih invalida rata i članova porodica palih boraca, odbor je zaključio da predstavku dostavimo vladi, Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i Ministarstvu zdravlja na dalje razmatranje. Hvala. Hvala veliko, Svetlana, na opsežnom izlaganju. Molio bih sve kolege da u cilju efikasnosti razgovaramo, dakle, o predlozima radne grupe. Ako niste, znači, saglasni sa predlozima radne grupe koje je pročitala Svetlana, dajte predloge na koji način da razrešimo određene probleme građana. Znači, to je vrlo bitna stvar, svaka predstavka ima svoj značaj, ja bih izdvojio nekoliko, ali to ću na kraju svog izlaganja. Izvolite, imate reč, kolege. Boško Bradović, izvolite. Hvala, predsedavajući. Ja bih pre svega želeo da pohvalim rad naših kolega koji su se bavili ovim predstavkama i uopšte stručnih službi, i ovo je dobar primer da zaista brinemo o građanima koji dolaze u bilo kakvu poziciju da im treba naša pomoć i da ne mogu preko nadležnih državnih institucija da poguraju rešavanje nekih svojih problema. U tom smislu, naravno, da tu ima dosta osetljivih i složenih pitanja,
i da podržavam ove predloge rešavanja, ali bi izuzetno bilo važno da zaista propratimo do kraja da li ćemo dobiti odgovore i da li će se bilo koja od ovih tema rešiti, a ne da budemo samo neka vrsta protočnog bojlera koji će to prepustiti nekim drugim nadležnim institucijama, jer za određeni broj ovih pitanja te nadležne institucije su već kontaktirane i već nisu rešavale ove probleme. Evo primer gospodina Dejana Zemule koji je ovde pomenut, dakle on upravo insistira na tome da konačno se izvrši ta zaista stručna provera, spoljna provera kvaliteta stručnog rada u jednom tragičnom slučaju koji je vezan za njega, kao i naravno slučaj gospođe Dragane Hinić koja ima ovde i neke zaista dirljive molbe da ikako dođe do svoga deteta i da ima problem sa Centrom socijalni rad koji to onemogućava i koji je na strani, to je sad jedna potpuno posebna dimenzija, muža koji očito pripada jednoj verskoj sekti i onemogućava lečenje njihovog deteta, što su se naravno osetljive porodične, intimne i privatne stvari, ali samo mi je to strah da poziv istim institucijama koje već nisu odgovarale na ove probleme sa naše strane neće doneti rezultate, nego da moramo da propratimo šta se dešava i da probamo da reagujemo i prema nekim institucijama koje su iznad ovih kojima smo se obratili, ako oni ne budu uradili svoj deo posla. Ima zaista veoma važnih stvari, ja ću samo dve pomenuti. Prva je koja se tiče delegacije roditelja čija su deca smrtno stradala na pešačkim prelazima Srbije. Ja mislim da mi zaista generalno još uvek imamo nenormalno veliki broj smrtnih slučajeva u saobraćaju i da nama nisu potrebni ratovi da bismo ispraćali decu kovčezima, majkama i kako to već kaže naša vlast za neku drugu tematiku, već da se to već dešava našim ulicama svakodnevno. Naravno da je posebno tragično što je veoma veliki procenat tih smrtnih slučajeva su upravo deca, ne samo na pešačkim prelazima, nego uopšte u saobraćajnim nesrećama, tako da naravno da ovde treba pooštriti mere koje se tiču bezbednosti u saobraćaju. I ono što posebno smatram važnim, evo tu je i gospođa ministar koja bi mogla da kaže svoje mišljenje, a tiče se ovog predloga Udruženja srpskih ratnih veterana odbora iz Vranja o toj specijalizovanoj bolnici za lečenje srpskih ratnih veterana, uopšte boraca, invalida rata i njihovih porodica i svih drugih koji dakle bi imali veze sa tim, da možda je došlo vreme da se izdvoje određena sredstva za tako nešto i da se to u krajnjem specijalizuje, ili je to moguće u nekim postojećim našim zdravstvenim kapacitetima, ali zaista imamo potrebu da ukažemo na tu, ja bih rekao, uvek nedovoljnu brigu o ratnim vojnim veteranima, žrtava, porodicama koje su naravno izgubile svoje najbliže i uopšte o borcima, učesnicima otadžbinskih ratova od 1991. do 1999. Dakle, mi moramo da napravimo još jedan iskorak u tome pravcu kako bismo kroz evo ovakvu zdravstvenu negu i neke druge društvene privilegije konačno do kraja istakli svakoga koji je bio spreman da da život za otadžbinu, odnosno za to da mi danas živimo u miru i možemo da funkcionišemo i razvijamo se. Mislim da to nismo do kraja uradili i da bi recimo prihvatanje jednog ovakvog predloga ili neko drugo rešenje u vezi sa ovom molbom bilo dragoceno, što je ovde naravno u predlogu radne grupe i rečeno da ide kompletnoj vladi i nadležnim ministarstvima i što apsolutno podržavam. Dakle, zaista želim u potpunosti da pohvalim i podržim rad ove naše radne grupe i ovde predložene predloge radne grupe za rešavanje ovih problema sa tom napomenom da smatram da je izuzetno važno da ovo do kraja propratimo da li će biti urađeno i sa druge strane da reagujemo ako vidimo da neka nadležna državna institucija ignoriše naše predloge i ne postupa i ne odgovara i ne rešava neke od ovih problema. Hvala. Hvala na izlaganju. Dakle, zaključujem ovu raspravu. Pošto nema više prijavljenih, izdvojio bih nekoliko najznačajnijih predstavki. Pre toga da kolegi Obradoviću samo kažem kakva je praksa bila do sada, uvek je uredno stizao odgovor od svakog ministarstva ili institucije kome je upućivano i radnoj grupi se upućuje odgovor. Evo, ja predlažem da se odgovor uputi svakom narodnom poslaniku koji je član ovog odbora. Znači,
odgovor svake institucije vezano za svaku predstavku imaće svaki narodni poslanik koji je član odbora za zdravlje. Krenuo bih redom. Prva predstavka, Marta Veličković, ovde je samo pitanje selekcije. Ako je priznato nekim drugim kolegama, dakle, pravo staža u COVID sistemu mora da se prizna svakom. Tako je. Dejan Zejnula, moj predlog je, kao što je i uvažena koleginica Sanda predložila, da njega primimo ja, koleginica Sanda, i evo predlažem profesora Radovičića. Jeste tu? Za koje? Broj dva. Broj dva. Jer psihijatrijski problem je... To je problem, to je jedan tragičan slučaj koji se dogodio. Ako ste saglasni. Da li su svi saglasni? U redu. Što se tiče, upravo je kolega Obradović, ovaj slučaj gospođe Dragane Hinić tiče se osetljivih pitanja, starateljstva nad detetom i tako dalje. I to je problem, zato je ovde i u predlogu radnog grupe naglašeno, problem kojim treba da se bave nadležne službe, pre svega Centar za socijalni rad i Ministarstvo za rad. Što se tiče dekana Medicinskog fakulteta, ovo što je on kao predstavku, dakle, priložio, je nešto što je zaista strašno. Nasilje i uopšte na taj način funkcionisanje u zdravstvenim ustanovama, gde svako zdravstvenih radnika se trudi da pomogne pacijentu, gde je suština u stvari pružiti pomoć, a da ti isti ljudi koji pruže pomoć doživljavaju raznorazne situacije i nasilje nad njima, to je nešto što je zaista tragično. Što se tiče predstavke 5 i 6, one su rešene, dakle, rešene u smislu grad Prokuplje uplatio novac, što se tiče gospođe Marije Radovanović, ona je operisana, čeka poziv za dalje lečenje i rekao bih, znači, najznačajnija predstavka za mene bar, jeste ova poslednja, to je predstavka Udruženja srpskih ratnih veterana. Zato vas molim, ako ste dovoljno odgovorni, sad govorim o svakom narodnom poslaniku, na ovom odboru trebamo jednoglasno da podržimo ovakve inicijative. A sutra zajedno ćemo ja i gospođa Grujičić, da odemo i do Nikole Selakovića i da razgovaramo o tome, jer ovo je nešto gde moramo da iskažemo poštovanje prema tim ljudima na način na koji mi može, jedino možemo. A to je to. Znači da im se pruži šansa na adekvatno lečenje, da se pruži šansa u specijalizovanim ustanovama koje bi lečile konkretno ratne veterane i tu populaciju, da se usko specijalizuje jedan broj ljudi za lečenje takvih ljudi vezano za stresogene poremećaje u toku rata, za, na kraju krajeva, može, zašto se ne bi u takvim ustanovama proširila priča, pa da se u ovom stresnom COVID, dakle, prostoru koji je bio, leče i takva lica, dakle, da se iskoristi i ovaj prostor o kome smo pričali na pravi način, koji posedujemo, ali i da se usmeri zdravstvena zaštita ka onoj populaciji koja je marginalna, nažalost, i koja je pomoć najneophodnija. Shodno svemu ovome, ja predlažem da se u celini izjasnimo o predlogu radne grupe za rešavanje ovih predstavki, dakle, pošto nije bilo predloga za izdvojenu određenu predstavku da se o njoj posebno glasa, a pre nego što stavim na glasanje, dajem reč ministru Grujičić, ministarki Grujičić, ako želi, naravno, da se o predstavkama obrati. Naravno. Ako ja izađem, moram izađem na ovu konferenciju sa 12. Može da se računa da sam glasao za ili kako ću? Ajde onda prvo glasajte, pa ću ja. Ajde da glasamo prvo, pa ću dati reč. Dajte glasanje prvo. Jel radi sistem sad? Radi. Molim vas, izjasnite se, dakle, za predlog, da se u celini izjasnimo o predlogu radne grupe i ja bih naglasio sa posebnim akcentom na poslednju predstavku koja se tiče ratnih veterana Srbije. Zaključite glasanje ako su se svi izjasnili. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili predlog i da ćemo sa ovim predlogom ja ću otići kod ministarke. Ako se tiče zdravstvenih radnika zaštite, da se to da je to saopštenje odbora može da bude vanično, da kažem. Kolega? Oprostite, molim vas, na ono što moram da napustim. Reč dajem, samo prijavite se. Izvolite, imate reč. Što se tiče ovih napada od strane pojedinih porodica, radi se o kolegama sa patologije koji daju svoje mišljenje, naravno, na osnovu objektivnog nalaza, na osnovu imunohistohemije, genetske analize, tumorskog tkiva i tako dalje.
gde neodgovornim izjavama pojedinih hirurga se njihov rad dovodi u pitanje. To je nedopuštena kategorija, to su međuljudski odnosi interdisciplinarni među lekarima i mislim da i Ministarstvo zdravlja tu mora da vidi kako će reagovati. Ti ljudi moraju biti apsolutno zaštićeni, jer to što su doživljavali pojedine moje kolege na patologiji, gde oni zaista na osnovu objektivnog nalaza postavljaju dijagnozu, znači oni nisu u kontaktu s pacijentom, je nedopustivo i mislim da se moraju naći načini da se ljudi koji možda neke svoje omaške i svoje greške u toku hiruške intervencije zapravo prebacuju na njih, da se oni kazne. Etičkim odborom ili tako, gledat će Ministarstvo zdravlja da nađe rešenja i Medicinski fakultet. Što se tiče veterana, želim da vas upoznam da smo gospodin Nikola Selaković i ja već imali sastanak sa njima i sa Sanjom Škodrić, našom direktorkom Fonda za zdravstveno osiguranje. Svi veterani koji su podigli onu karticu za veterane, koji su ikada učestvovali u ratnim dejstvima, automatski dobijaju od poslovnica Republičkog fonda zdravstvenu knjižicu. E sad mi tu idemo dalje, sad moramo rešiti i problem njihovih porodica, pogotovo njihovih supruga, pogotovo u poljoprivrednim domaćinstvima, gde to su ljudi koji su zaista socijalno ugroženi, da vidimo i njihove članove porodica na odgovarajući način. To je nešto na čemu radimo. Ti ljudi su bili spremni da daju svoj život za ovu zemlju i oni apsolutno moraju biti ispoštovani. Mi imamo dosta veliki broj specijalnih bolnica, neki su u nekom jadnom stanju, neki nisu. Koliko sam ja njih shvatila, oni ne traže samo za sebe, već i za članove porodice i posebno za članove poginulih drugova. I tu može da se nađe rešenje koje će zadovoljiti i njih, a koje će biti na neki način specijalizowana bolnica za ove ljude. Tako da radit ćemo na tome, ali vi znate ko će na kraju odlučivati. Ministarstvo financija, ali mi ćemo raditi zaista sve što možemo. Ja se zahvaljujem prvo Danici Grujičić na dolasku i na zaista plodnoj diskusiji svo vreme. Zahvaljujem se svim kolegama koji su dali veliki doprinos u današnjem radu i mislim da ćemo iz svega ovoga ne samo izvući zaključke prave, nego ćemo u skladu sa zaključcima koje smo doneli, da vrlo brzo realizujemo makar par zajedničkih projekata koje već smo ovde definisali. Hvala još jednom i zatvaram Odbor za zdravlje, petu sednicu odbora.